neki segment, čak mislim da je možda bio i Ljav tada, ili sam otišao predaleko u prošlost, ne znam, ali ti si bio gost u studiju, toga se sećam 100%, u Jugoslaviji, tako da to je, koliko se ja sećam poslednji put. Ne, to su bili mečevi, neki streamovanje tako mečeva. Ja, je. ti i Ljav smo bili. Tako je, ili Svojke. Ne. Ja se ne sjećam da si bio tako da moguće gde sam ja bio. Ne, u stvari, bio je Svojke možda. Ne, Ljav ili Svojke sam. Veruj mi, meni se bili smo, ja ne znam da li je ESL Pro, neki mečevi su bili, sjećam se i prenosili smo mečeve, pričali smo o njima i to. Možda neki major, pa je zato bio ozbiljniji povod da dođeš da... nešto je možda i major bili. To je jedna stvar, a druga stvar, to sam i bacio pogled drugi put si nam u podcastu. Prvi put je bilo pre 5,5 godina. 5,5 godina mi ovo radimo, da, pa i više od toga. I neverovatno mi je koliko si ti bio mlađi, koliko smo mi negde bili mlađi, iz ove perspektive mi je to nemoguće. I koliko smo onako nekako bili nesigurni do duše doba korone, sve se radilo od kuće, nismo ovako zajedno u studiju, tako da je i osjećaj sam drugačiji, ali mislim da se onako dosta, svašta se desilo u tih prethodnih 5,5 godina, tako da Mladene, dobrodošao još jednom po drugi put u ovaj podcast i nadam se da će biti zabavno, da ćemo se lepo ispričati. Hoćemo, Boga mi. Da. Drago mi je da sam u podcastu posle 5,5 godina. Prvi je bio online, tako da... Tako je. Prvi put ovako u studiju da se opustimo i da pričamo kako treba. Ja sam bacio pogled da te najavim kako dolikuje. Dakle, šampion Dallasa, drugo mesto ESL Pro Liga, Keln, Gamers 8, Dallas godinu dana pre toga. Da li sam nešto preskočio? Bilo je tu polufinala Katovica, polufinale takođe neke ESL Pro Lige, ko zna koje sezone, ali mnogo uspeha u prethodnih 5 godina od kad smo radili podcast. I verovatno najbolji padelaš od svih kanteraša i najbolji kanteraš od svih padelaša. Moguće, makar u Crnoj Gori. Makar u Crnoj Gori. Jel nisam preterao, jel tako? Znam da je San Pajus bio rival u padelu. Ko je bolji? San Pajus, definitivno. Španci su za padel najbolji uvijek. Tako da... S njim sam i počeo da igram padel, tako da... On te naučio, zato sad ne igramo više, vjerojatno zajedno kanter. Znači, jel tebe San Pajus odveo prvi put na padel? Da. Kao ja Kingora na kanter? Pa, ja ne znam koji je to turnir bio na Malti, ja mislim. ESL Pro Liga je bila i San Pajus mi stalno spominje nešto. Igram neki padel, igram. Ja pojma nemam šta je padel. On druže, pa ajde da probamo. I prvi put na Malti sam probao s njim i tako sam i počeo da igram. Zabavan hobi. A vi ste se šalili sada, ja sam stvarno htio da počnemo priču o padelu, jer sam ja skoro da igram. Da. Odigrao sam prvi put padel pre tipa mjesec dana. Znači ti si se navukao na... Pa zanimljivo je, zapravo sam skapirao zašto je toliko popularno. Što je zanimljivo, tačno sam znao da će ovako da odreaguje. Odlična je kombinacija rekreativnog sporta, a da ti bude zanimljivo, bukvalno dođeš termin za terminom i vidiš da si malo uznapredovao, kapiraš kako se odbija loptica i sve. Veruj mi, daj šansu. Za rekreativce je baš dobro. Dao si šansu. Probao sam. Odigrao sam, sad pokušam da setim da li jednom ili dva put. Ja sam jedan od onih koji hejtuju padel, onako prilično taj trend kad se pojavi nešto moderno i onda zaživi u toj... Znaš ti, mene isto. Ti si od onih likova što rilove pravi za padel i to. Pa baš ima svega i svačega. I sad, ja kad sam otišao prvi put na padel, više sam zamislio da je bliži stonom tenisu nego pravom tenisu. Zapravo mi je obrnuto. I nikad nisam bio neki fan tenisa, možda zato nemam predispozicije, što bi se reklo, ali šta, i krenut ćeš redovno sad igraš padel, evo? Pa mislim malo je... Premio da on napadne Mladena. Trenutno je malo problem imati non stop 4 čoveka ili više ljudi da obrćemo u krug svaki vikend, ali što ne. Jer koliko je termin, 2 sata? Pa, sat vremena. Mislim, možeš sat, možeš 2, koliko god. Mi obično ostavimo 2 sata, pa sat i po ostanemo, dok se ne umorimo, bukvalno. A to ti pričam. Ali to je rekreativan sport, za rekreativce, neće niko od nas sad u profesionalce da ide ili nešto, ali umjesto što ću da trčim uprazno negdje, ja odem i igram padel sat i po, da izgubim energije i svega, da malo odmorim i mozak da pročistim, tako mi je ljepše dosta nego da trčim sad uprazno ili nešto da radim, tako da zabavan je sport za rekreativce pogotovo. Dobro, a 1 na 1 ili 2 na 2? 2 na 2 se igra stalno. Zanimljivije, ja? Da. Toliko o tebi padelu nema. On ne zna ni... Nema 1 na 1, ali imaš... Ima 1 na 1. Ima 1 na 1, ali imaju posebni tereni. Bukvalno
Kao običan teren, samo skraćen na pola i tako se igra 1-1. Mada može i po dijagonali da igraš i na veće terene 1-1, ali se igra 2-2 obično uvijek. 2-2 pričam. Ne znam da li si znao, ali u našoj firmi već imaš padelaše. Da, kako ne. Čim malo popraviš formu, odmah ih izazovi. Pritom su oni ozbiljno takmičarski nastrojeni. To će biti zanimljivo. Biće svađe. Sigurno. Ja sam kao ti. Ja hejtujem kad se tako nešto novo popularno pojavi i onda sećam on je među prvima. Ja mislim koje sam ja znao, krenuo na padel i non stop pričao o tome. I onda polako i Jure i svi ostali kao šibica su se svi zapalili, ali sad iz ove perspektive mogu da vidim što. Zanimljivo je. Da, bilo je i pre 1.5 godina, bila je neka priča, ajde da otvorimo padel centar, ali da može zimi da se igra na zatvorenom, pa da to bude i onda, ne znam, nedelju dana kasnije padel centar ovde, padel centar ovde. Previše je sad. Zakasnili smo. Da, ima preko 10 sigurno centara padel u Beogradu samo. A u Crnoj Gori? Kakva je situacija, ali možda dobra biznis prilika za tebe? Ali nema toliko ljudi dovoljno koji igraju padel u Crnoj Gori kao što ima u Beogradu i u Srbiji. Imamo 3 terena, to je jedan centar sad i otvara se drugi centar sad sa 4 terena, znači 2, a nema dovoljno ljudi koji igraju padel. Pretpostavljam pričaš o Podgorici, jel? Da, o Podgorici, da. Nema dovoljno. Možda u cijeloj Crnoj Gori imamo 10 terena ukupno padel u cijeloj Crnoj Gori, ali nema dovoljno ljudi koji bi igrali konstantno, tako da kao investicija ne znam koliko je isplativo. Znači, pre investicije ide promocija. Da. A ko će bolje da promoviše nego ti? Treba budeš ambasador padela. Ambasador. Bolje možda da se ja fokusiram na kanter i dalje i na gaming. Dobro, 27 godina imaš vremena i dalje, upravo si. Pa ću ja sa 30 plus padel možda, ako već ne bude kasno tada. Ostavit ćemo to za penziju. Nešto. Da. Dobro, ajmo onda da se bacimo na kantericu. Ja nisam razmišljao o tome da je prošlo, nisam ni znao da je prošlo 5,5 godina kad smo radili podcast, ali tu je negde, ja mislim da je ove godine možda 10 godina kako si igrao turnir na sajmu. Sjećam se. Sa Juretom, Mafijem, Andrijom i Collins bio peti? Ne, mislim da je bio Čivi peti. Ne, može li biti peti? Ne, Collins je bio. I ja bio trener. Da. Ti si bio trener. Trener i sjećam se mog Rival 300 Miša Biloga kojeg sam koristio tada. Da. Sjećam se one slike. Ja mislim da je to bilo 2016, ali nisam to sigurno. Imaju slike sa toga. Dobro, reci nam, Adene, kakav je Svojić trener? Ne mogu da se sjetiti, davno je bilo, ali nije loš bio. A znaš zašto? Zato što mnogi naši gledalci su onog stava da bi Svojke bio sjajan trener i često pišu kao što se negde ne oprobaš, da odeš u te vode. Sad treba dobiti pravu šansu, tako da bi mogao nešto da pokažeš, ali me zanima da li, pre 10 godina pokazivao neke znake da bi mogao da bude. 10 godina iskustva u trenerima, ali može Svojić, ima dobro razumijevanje što se igrice tiče i mikro i makro detalja u igrici, makar ono po kastu i po streamu i to što čujem kad priča i to u igrici, dosta razumije, tako da mogao bi da bude trener. A ovaj drugi deo bitniji, psihologija i rad s ljudima. I to može. Ne znam, ali ja sećam tada bilo baš teško. To je prvi put da sam kao trenirao, pritom nisu bili ni neki uslovi, ja to vidiš, sad imamo slušalice, pričamo o slušalicama, tada uopšte nije bilo. Ja zovem taktičku pauzu, ljudi skinu slušalice, pa tu kao nešto pričamo. Ali sećam se, bilo je mnogo teško, jer ti kad staneš i gledaš 5 perspektiva odjednom, tačno vidiš otprilike gde bi mogo da nastane problem, gde i baš je nekako... Teško mi je bilo jer ne možeš da utičeš na igru. Nerviraš se samo kao daj, hoću da ja bolje odradimo. Nervoza je bila baš ogromna. Teško je biti trenerima, sigurno. Kad gledaju pogotovo u profesionalnim ekipama, ti vježbaš i onda stojiš iznad ljudi, gledaš i oni to pogriješe, nešto što ste vježbali već prije i onda je baš teško biti trener. Mogu misliti nervozu tu. Više se nerviraju treneri koji gledaju 100% nego igrači unutar 100%. Tako da nije lako biti trener. Dobro, ti si imao razni treneri. Pričat ćemo o tome, doćemo i do toga. S obzirom da je to 5,5 godina pauze od prethodnog podcasta, tada si bio u Gocentu i mislim da je tad bilo svež početak sa Gocentom kada si bio u podcastu, znam i u njihovom dresu si pričao sa nama. Tako da posle toga, boga mi, ozbiljna karijera i tek posle Gocenta dolazi, ja bih rekao, pravo, ispravi me ako grešim, ali i Jence i Falcons i ozbiljan put koji si prešao u Tier 1 kanteru i svi ovi uspesi koje sam naveo. Da. Kako se to izgleda iz ove perspektive? U Gocentu je baš bila u tom trenutku odskočna daska za sve ovo dalje što se desilo. Gocent mi je baš čak sjećam se i kad tad sam iz srpske ekipe Akokalipsa prešao u Gocent
I tad je bilo da li da pređem, igramo dobro, kao ono, tako je priča bila i ja sam odlučio da pređem. Michael Ele mi se javio, sjećam se na Twitter, i pitao me da li želim da probam s njima da igram. Ja sam rekao može. Imali smo kao taj trial dan, jedan prac dan i oni su rekli odmah potpisujemo njega, igra s nama i sve. Ali taj Gacen, sjećam se, prvi internacionalni turnir u Kijevu je bio i osvojili smo taj odmah turnir u Kijevu sa Gacentom. Ja sam bio MVP toga turnira, ne znam koliko sam imao, 19 godina, 18. Tako da je taj Gacent ekipa, to je bila odskočna daska full za posle Jence i za sve ekipe. Baš je bilo lijepo vrijeme to. Da, to si pričao i prošli put, baš ovo za Twitter sam zapamtio, jer sam rekao, Ljafu sam tada rekao, Ljafu, fokusiraj se na Twitter, nemoj na ove druge mreže. Očigledno je to prava priča. Baš, ostalo mi u sjećanju. Ali iako se sećam iz priče iz tog vremena, ti si bukvalno kao što sada pričaju, na primjer, za Molodoja i kako je Furija došla do njega, tako što su igrali prac i Molodoj ih je uništavao i onda su oni bili uzmano daj ovog. I to si rekao? Da, dobro sećam, to je bila priča. Tamo je bila malo drugačija moja priča. Bilo je na kvalifierima, igrali smo neke online kvalifikacije i u to doba isto je Gacent igrao te online kvalifikacije. Igrao je Tomas, onaj igrač iz Britanije umjesto mene u tom line-upu i mi smo kao Apokalipse igrali 2 puta protiv Gacenta. Ja možda ne znam da li smo izgubili ili smo dobili, ali sam imao po 35, jednu mapu sam čak imao 39-40 fragova protiv njih i oni su vidjeli kao ko je ovaj što ovako igra i posle toga dana su odlučili da me Michael Ele da me kontaktira i s njima sam trial prošao i od tad mi je sve krenulo uzbrdo. Pročitao si mi misli, evo naveo si taj Kijev kao neki pečat koji ti je ostao u glavi i sad svi ovi rezultati koje sam napomenuo, jer ima nešto što ti je najdrže, možda je to upravo Kijev koji si naveo, ili već, eto, titula u Dallasu, ili koji ti je ono najomiljeniji trenutak u dosadašnjoj karijeri? A sigurno titula u Dallasu, tad sam se osjećao predobro, tier 1 event, osvojili smo ga, prije toga smo igrali, ne znam, 5 ili 6 finala, izgubili smo svako finale i to mi je bilo u tom trenutku, napokon smo osvojili više poslije toliko dobrih rezultata i konstantnosti, a kad dođe zadnji korak mi to nikad ne odradimo i onda mi je u tom trenutku Dallas bilo predobar osjećaj kako smo osvojili tier 1 event i ne može nijedan drugi turnir da mi zamijeni. Čak ni finale Kelna, mislim opet arena i sve taj, kad mi ulazimo, naježiš se, bukvalno kad ulaziš u arenu i kad igraš finale i polufinale, ali kad osvojiš tier 1 event, to je već osjećaj je predobar. I evo samo da završimo ovo pitanje, druga strana novčića, neki trenutak kog se sećaš možda u košmarnim snovima. Znaš mislim, ja imam utisak da i mi to imamo i u svojih nekih ne tako bogatih karijera ili siromašnih karijera. Ostane ti neka situacija da znaš da si mogao bolje, da znaš da bi možda to dosta toga promenilo, ali imaš tako nešto da ti je ostalo u malom mozgu, možda neka runda ili neki klač koji si pomogao bolje? Ne znam, bilo je tu sva ta finala što smo igrali, to mi je žal svih tih finala, pogotovo finale u Rijadu, to je Gamers 8 finale, kao World Cup što je bio protiv Vitalitya i taj meč smo izgubili od njih 2-1 na kraju, ali bilo je baš blizu, sjećam se. Vodili ste 1-0. Da, vodili smo 1-0 i bila je neka tehnička pauza, čak poslije toga sat i nešto, nismo igrali, bila je baš duga pauza i poslije toga su nas dobili 2-1, nešto je baš blizu bilo i žao mi je toga turnira što nismo odigrali bolje, mada svih 6 ostalih finala smo sem Kelna protiv G2, oni su nas izdominirali 3-1 u finalu, a ostalo je sve bilo mogli smo da dobijemo, tako da mi je žao svih tih turnira. No, Leško je pomenuo za trenere i sigurno da ćemo popričati i o tome, ali bilo je tu i dosta saigrača, pa me zanima, eto, na primjer, ta prva ekipa što si rekao koji si otišao, to je bio ipak jedan Michael Ele koji možda bio tada na nekom ne zalasku, ali opet je bio neko ime, tu je bio Devilwalk, tu je bio Stiko, tu je bio Kristal. Kristal i Zen. I Zen. Mislim, ne mislim samo na njih, nego generalno kroz karijeru neki saigrači koji su negdje najviše ostavili utisak na tebe, možda neko od koga si najviše naučio ili slično. Pa, naučio sam možda najviše od Snapija, s njim sam najduže čak i igrao i s njim sam uvijek najviše povezan bio i dosta smo pričali o igrici i to i dosta nekih stvari sam od njega naučio i od trenera So koji je iz NC ekipe, mada čak na početku karijere ta ekipa Gacent i od Kristala sam dosta naučio. On nikad nije bio individualno nešto dobar igrač, ali je uvijek bio neko ko se mnogo trudi, ko gleda mnogo demoa, od koga može dosta da se nauči i baš je bio što se ekipe tiče predobar saigrač i od njega sam dosta naučio jer sam tad kad sam počinjao bio sam idem pravo linijski, pucam, ništa nisam razmišljao, samo mi je fokus bio kako da ubijem protivnike. I s Kristalom on me dosta naučio o igrici, definitivno, taj raniji period.
a posle So i Snapi, od njih sam najviše naučio. Snapi, mi negde gledajući mečeve koje Ence igra, uvek smo apostrofirali da Ence voli da igra agresivan kanter, da se kupuje kad je god to moguće. Jer takav neki osjećaj u ekipi, da Snapi to traži i od saigrača, da vi prirodno želite da konstantno budete agresivni, da ste konstantno u nekom force buy-u, da prosto pritiskate rivala. Da. To se baš nekako potrefilo. To se i vidi rezultatima koje smo ostvarili, ta neka sinergija i da 5 ljudi su nekako konektovani i žele istu stvar da rade, žele da budu agresivni, žele da forsuju, da resetuju protivnike, žele da... Bukvalno smo imali tu neku sinergiju i znali smo otprilike što ko voli i kako i zbog toga je ta ekipa i uspjela, ali definitivno sam uvijek volio taj stil igre koji je Snapi forsirao, to agresivna igra. Takav sam generalno i ja uvijek bio neki igrač, da idem agresivno, da forsujem stalno i sve. Tako da mi se to potrefilo s njim, da mi je on baš legao kao lider i kao saigrač, baš mi je s njim predobro bilo vrijeme. Jel morao i Spinks to da se prilagodi, da se igra agresivno? Pa malo je bilo teško što se Spinksa tiče, opet možda se on nije najbolje uklopio u ekipi, ali bio je mnogo dobro individualno, tako da on je pokrio tu rupu što možda se nije uklopio s tim njegovim individualnim skillom koji je bio predobar, ali posle toga smo imali neki kraći period s Valdeom i pošto je Valde bio baš ne bejter, ali je igrač koji isto pasivan kao Spinks, samo još više pasivan i nije dovoljno dobar individualno. I odmah su rezultati išli ka dolje, ali kad smo uzeli posle Nerca nismo znali kakvi će nam rezultati biti, ali nam se on uklopio savršeno. On je bio taj isto neki lurker, ali agresivni lurker koji je pravio prostora previše za ekipu i to je bio baš nam se potrefilo s Nercom kao predobra zamjena. I nema šta, taj kanter što ste igrali u NC-u, to je, ja mislim u tom trenutku treća najbolja ekipa te godine je bio je šta, Navi, G2 i onda NC. Da. Jel iz ove perspektive i dalje misliš da je taj neki sistem igre ili ta, pogotovo što je i CS2 došao, pa sada igra još agresivnije, još brže, jel misliš da i dalje taj sistem može da funkcioniše? Pa mislim da može, ako se potrefi 5 igrača koji žele da igraju taj sistem, definitivno može, pogotovo sad u CS2, što je možda i više pickers advantage nego što je CSGO i kad ideš u faci protivnicima, mnogo je bolje nego u CSGO, tako da mislim da taj stil i dalje može da funkcioniše dobro, samo kad svi igrači u ekipi žele da igraju tako i razumiju kako taj stil funkcioniše. Naprimjer, ne znam, sad neka druga ekipa možda ne bi funkcionisala tako ako imaju tipa Spinksa, Lupam ili tako neke igrače, mnogo je teže. Ali ako imaš 5 igrača koji žele tako da igraju, može baš da funkcioniše taj čak stil. I sad sa manje rundi i sa manje prostora za neku greškom i potencijalnim povratkom u meč. Pa sve to mislim ima... da se isplati, da, forsati i prosto rizikovati na taj način. Sve zavisi, ne znam, teško je reći trenutno zbog MR12 isto, ali taj stil je definitivno dobar. Samo treba da se potrefi, ali definitivno sad ljudi dosta više paze detalje, sve ekonomiju, sve je mnogo manje rundi, kao što kažeš, u CSGO je možda lakše bilo, ti znaš i da izgubiš half 11-4, ako si bolja ekipa možeš da vratiš taj half, a sad ti je svaka runda prebitna, svaka puška sačuvana ti je prebitna i možda to što ti kažeš možda je sad malo i teže tako da se igra, jer dosta se više detalja pazi i svega bukvalno, i ekonomija i to teže je sad da se igra, definitivno. Jel bi to bila neka najveća razlika između kantera od pre 5 godina i sad? 5-6 godina, nije bitno. Ili šta bi rekao da je najveća razlika? Sigurno je najveća, to je možda najveći update koji se desio u CS-u uopšte u zadnjih par godina, to je ta MR12, to ne znam kad je bilo zadnji put, je li to... Kad sam ja bio klinac, jeste, kad sam ja bio klinac, kad sam ja počinio da igram, tad je tad bilo. Tad je bilo. Praistorije je bilo, da. Hvala ti. Da, znači to je najveća promjena i način pucanja i kretnja, možda sad neki casual igrači to ne mogu da osjete razliku između CSGO, ali definitivno profesionalni igrači, svi malo bolji igrači vide razliku i da je mnogo više pickers advantage, možda i noob friendly malo više, jer igrači neki koji tipa, ti očekuješ nekog igrača negdje, znaš da će tu da dođe, a on širi bez mozga, uopšte ne razmišlja ništa i on ne zna da si ti tu, a on te uspije ubiti. Više noob friendly igrica i velika je razlika, definitivno, ta MR12 i sve, baš je to najveći update bio sa CS2. Kako tebi bilo da, nismo pričali 5 godina, taj prelazak CSGO, CS2, jel ti nedostajao CSGO, pa je to negde otežalo prelazak ili si se navikao brzo ili kako? A nisam se baš navikao brzo. Prvih par mjeseci, možda čak 4, 5, 6 mjeseci, mi smo kao Ence
došli smo iz CSGO iz najboljeg perioda, uživali smo u igrici, bilo nam je super i bam, posle 7 finala koje smo odigrali, nova igrica. Taman nam je krenuo taj period, možda i, ne znam, ne mogu da kažem, ali možda bi i duže trajalo to, da igramo tako konstantno, da igramo dobro, da budemo u prvih 5 ekipa svijeta, možda bi predobri rezultati. Ali taj CS2 malo nam je prelazak, tipa sjećam se prvi turnir IM Sydney u CS2, mi izgubimo 13-0 od FaZe, jer je igrica potpuno drugačija. Mi stojimo, čučimo u nekom uglu što u CSGO bi bio predobar i dođe širi nas tipa Frozen, ubije nas, mi sa ugom čučimo, ne znam. Promijenila se dosta igrica i onda nam je malo trebalo da se naviknemo. Prvih par mjeseci nije bilo svejedno, ali posle već 6 mjeseci ti polako krećeš da kapiraš kako igrica funkcioniše i lakše je posle toga. A kako je to teško, igraš nešto 10 godina, jedan si od najboljih na svetu i samo ga prebace, promene preko noći i ti ne znaš gde se nalaziš. Juče si bio majstor u tome. A to je malo, mislim, nije tolika promjena, ali definitivno se osjeća i opet pogotovo kad nam se baš zadesio taj period u tom trenutku kad smo bili među najboljih prvih 3, da tad baš druga igrica pređe, jer ne znaš, možda bi mi nastavili i dalje da igramo predobro, ali zadesilo se u tom trenutku i šta ćeš, moraš da igraš sad drugu igricu. Da, potpuno se promenila filozofija, više je bilo, rekao bih, na pozicioniranje i neki off ugao možeš da iznenadiš protivnika, sada to nije da ne postoji, ali imam osjećaj da je više sada do toga da uvek u tajmingu ti njega širiš. Pa ne u tajmingu, nego da uvek ti diktiraš kada će doći do duela. Da. Jer ako ti čekaš ili bežiš, ti si mrtav. Realno si mrtav, nema šta. A ti moraš da tempiraš da izađeš na duel ili kada oba igrača znaju da duela dolazi, ko će prvi koga da ispikuje. To je malo mislim, takva je igrica, šta ćeš, ne možeš, ali malo je glupo to realno, jer ti pa stojiš u neki ugao kao counter i ti znaš da ako te on raširi, on će te ubije. I ti ne možeš tu da stojiš uopšte, a znaš da je dobar ugao, nego moraš ti da pikuješ u desno, lijevo desno se pomjeraš. I ja se slažem s tobom da je noob friendly u tom smislu, ali kada oba igrača to znaju, odnosno na nekom vrhunskom nivou, kada su svi svesni toga, to onda otkriva neke nove načine kako možda nadigraš protivnika i sve. Sad za ove slabije igrače to je... Mislim, ja sad nisam razmišljao o ovoj temi, pa malo i naglas razmišljam, ali zar to nije bolje nego da odemo u drugu krajnost, da piker, na primjer, nema uopšte nikakvu prednost, nego da ima prednost igrač koji kampuje? Zar ne bismo dobili verovatno manje uzbudljivu igru ili manje uzbudljivu scenu? Definitivno bi, ali opet treba neki da tu bude balans koji, jer ovo sad trenutno je previše, a to bi bilo premalo. A CSGO je bio, da kažeš, savršen balans toga, a CS2 uopšte nije, nego je mnogo više Pickers Advantage. Tako da je po meni bila CSGO donekle bolja igrica, jer imala taj balans što se tiče Pickers Advantage-a i što se tiče držanja uglova i off uglova nekih iz kojih možda iznenadiš protivnika. I sad to ne možeš da koristiš toliko koliko si mogao u CSGO, tako da je mnogo više balansiranija igrica bila donekle nego CSGO. Mislim nešto to sad skoro kao sređivali, je li tako? Bilo je nešto mislim, oni malo to pomalo. Aktivno kao tu nešto sređuju i ja bih rekao da je bolje trenutno nego što je bilo, na primjer, pre 2 godine kad je izašlo. Definitivno, kad izašlo je bilo. Da, ali opet vidjet ćemo gde će dođu. Uostalom, CSGO, kraj CSGO-a, snajperi su dominirali. Svi snajperi na svetu su dominirali i baš je bilo teško igrati protiv AWP-a. Sad već, mislim, možemo da nabrojimo dobre snajpere na šaku jedne ruke. Teško je, šire ljudi, što kaže on, Pickers Advantage sa igračima kao što je Donke ostalo, nije lako ni Monesiju ni Zaivu da drže ugao, kamoli nekom drugom. Juče je Zaivu promašio 2 puta čak u nekom napadu. Da, ali šta je sve pogodio. Jeste. Zaivu je jedini snajper koji može da igra ovu igricu. Izgleda. I dalje. Izgleda, bar tako deluje. Dobro, znači došli smo do FunPlus Phoenixa. To je isto neka zanimljiva... Ne, u stvari, to smo prošli, ali smo već prešli na NC. To je ista ekipa, samo što smo imali tad druga organizacija je bila. Da. Dobro, NC, znači, verovatno, iz moje perspektive, tvoj najbolji period u karijeri, je li tako? Da. I je li tako gledaš nekako onako nostalgično na to vreme da bi voleo da se vrati ili misliš da tvoje najbolje tek dolazi, kao što sam rekao, 27 godina i dalje ima vremena za svašta? Ne znam šta može da se desi u budućnosti, koja ekipa, šta kako. Vidjet ćemo, možda se i desi bolje vrijeme, ne zna se nikad. Evo Fallens koliko godina posle tolike pauze ništa nije uradio i odjednom se vratio, bam, druga ekipa svijeta, osvajaju turnire i to, mislim, u karijeri, ako se ti trudiš, ako ti igraš, ako ti želiš da igraš i dalje, može svašta da se desi. Sad je
problem je nekim možda igračima koji ne žele da se trude, ne žele da igraju ili ih više ne zanima igrica, onda je to druga priča. Ali ako si ti dalje u tome, trudiš se, želiš da napreduješ, može svašta da se desi. Ali definitivno taj NC period mi je do sad u karijeri najbolji period i uživao sam u svakom trenutku u toj ekipi. Naravno nije bilo uvijek sjajno i sve, bilo je trenutaka teške diskusije, svađe i sve, ali na kraju dana opet smo uvijek mogli nekako da se složimo da to bude to. Uvijek smo mogli da nađemo rešenje i taj period je baš bio savršen Senci, da. Da li hoćeš možda ti da se dotakneš još malo tog perioda u NC-u? Siguran sam da imaš neka... Ja sam htio da te pitam po tvom mišljenju, pa ću ti reći zašto, ali po tvom mišljenju, kad ti misliš da si ti igrao najbolji kanter? Ne NC, jasno, osvojili ste Dallas, imali sva ta finala, ali ti lično, ti individualno, kad misliš da je bio najbolji period? Pa u NC-u individualno možda nije najbolji bio period, što se tiče brojki i statistike i sve, možda mogu da kažem u FunPlus Phoenixu. Tad sam imao možda, 1.15 rating što se statistike tiče. Igrao sam baš dobre mečeve. Individualno sam imao dosta prostora, osjećao sam igricu predobro. Sjećam se, izašao je bio Ancient, tek tad je izašao u FunPlus Phoenix kad sam igrao, izašao je Ancient, prvi oficijalni meč protiv G2 je bio tad, Niko, Jax, Amanek, Nexa i ne znam kojim je bio Ken Yes može biti ili neko, ne znam. Ne mogu da se sjetim. Hunter? Ali nije Niko, nego Hunter. Možda bez Nikole. Niko je igrao. Da. I prvi Ancient, sjećam se, bilo je tipa, dobili smo, 16-11, ja sam imao 42 fraga na Ancient. Taj period mi je baš bio, individualno sam se osjećao najbolje, u NC-u opet radio sam svoj posao, individualno sam imao dobrih rundi i osjećao sam se dobro, ali što se brojki tiče, to nije bilo, jer sam korak nazad, dao sam prostora više ovim star riflerima i to, i ja sam posao neki ulijećao prvi i sve to, statistike se tiče, NC nije bio najbolji period. Pitam te zato što ja, na primjer, kad smo prenosili vaše mečeve, imao sam utisak, ja mislim sam to i govorio u prenosu, ali imao sam utisak, pošto se znamo dosta dugo i ti manje više kad si počinjao da igraš, igrali smo nešto malo i zajedno, naravno na nekom mnogo nižem nivou, ali sam tada negde ja prvi put video kako ti igraš i upoznao se s time koliko ti možeš. Onda mi se činilo, kad god sam prenosio neki tvoj meč, imao sam utisak da možeš još mnogo više. Jesi imao i ti taj utisak? Jesam, imao sam, kroz cijelu karijeru sam taj, posle FunPlus Phoenixa imao sam u cijelu karijeru taj neki osjećaj da sam mogao mnogo više, ali to je opet neka kombinacija pozicija koje ja čuvam u ekipi, koja je moja rola u ekipi, opet nije sve do toga samo, nešto je i kako ja odigram individualno i to isto značilo dosta. Možda nisam u svim trenucima igrao najbolje individualno, ali definitivno što se statistike tiče i toga mogao sam mnogo bolje nego što sam imao u karijeri, to je sigurno. Ali opet sam dopuštao dosta sa igračima više da davao im bolje pozicije. Uvijek sam bio hoćeš ti tu i tu, ja ću na ovu goru poziciju da pustim sa igraču da se on bolje osjeća, ili uvijek sam bio zaradi ekipe više nego radi individualne statistike. A šta to znači? Kad prepustiš svoju neku prirodnu poziciju drugima, ti uzmeš nešto što možda do sada nisi čuvao, kako se adaptiraš na tu novu poziciju? Kako ti izgleda recimo procedura i priprema, protokoli, učenje bombi, ne znam koje su pozicije, kako već igraš? Sad je to malo drugačije jer ima dosta ovih i YouTube klipova i Nerd Out Here i Edge Skybox i milion sad imaš i programa i svega i klipova i sve, i mnogo je lakše ta priprema neka za pozicije da vidiš koji su playevi dobri, koji ti se možda sviđa i sve, a tad je bilo mnogo više priča između saigrača, pogledaj, skini demo od toga i toga igrača, pa uđeš u kanter i gledaš demoje, što ti se sviđa, radiš i sve tako, a sad je mnogo lakša ta priprema, jer bukvalno 2 klika uđeš Edge Skybox, ne moraš ni da gledaš demo, nego samo njegovu tačkicu na radaru, da pogledaš kako se kreće i sve, klikneš, imaš sve bukvalno tu sekund, tako da je sad priprema mnogo lakša, ali tad je bilo gledanje demoa i komunikacija sa saigračem, što bi trebalo da ja radim, da bi se on osjećao komfortno, jer sve te pozicije su konektovane nekako, ne zavisi od mapa. Da. Ja sam mislio da je to razlika u 15 godina, a zapravo u 5 godina. Vidiš, promeni se kanter i promeni se šta se dešava. Nije bilo ništa od toga prije 5 godina, ti skyboxovi i to. Sad je mnogo lakše priprema i mnogo lakše sve.
Bukvalno nešto što ti je možda prije trebalo 2 sata da pripremiš neku mapu, da skineš demo, da to možeš sad u 10 minuta, bukvalno na Skybox da vidiš i sve. I bombe na YouTube i Nord Out Here, koliko klipova ima i malih play-eva, tih micro i sve. Bukvalno za to. Možda sad su za to i sve ekipe donekle mnogo napredovali, mnogo teže da se igra protiv svih ekipa, donekle taj skill se poravnao. Zato što svi sve znaju, svako sve vidi, a prije kad si morao ti da uđeš sam to da uradiš, da izgubiš 3 sata vremena, dosta ekipa to možda nije htjela da uradi, a sad kad im je sve na jedan klik, na par minuta, svi sad sve bombe znaju, sve play-eve, sve... A tu su i treneri, i pomoćni treneri, i analitičari. I to, da, to na najvećem nivou. Ceo tim koji brine o tebi, da li si nešto naučio ili nisi. A i to isto. Mislim, možda je glup primer, možda i nije. Evo, ja sam juče za 10 minuta, ja mislim da mi je trajala investicija, naučio Instasmoke-ove za Mirage. Jer mi je bilo, malo mi je bilo bez veze, kao uvek igram sa nekim ko zna i, ne, ozbiljno, uvek igram sa nekim ko zna i kao, aj, ne moram da naučim Instasmoke-ove. Imaš mapu, ušao sam 10 minuta mi je trebalo investicije da naučim 5 Instasmoke-ove. Sve su sad napravili, a prije si morao uđi, druže, nisi imao nikad na serveru, one sponove i tipa sad imaš server svoj, klikneš .spons i vidiš i sponove i sve, bukvalno možeš sve. A prije ništa od toga nisi imao i onda si morao, mislim, opet ni prije teško bilo, nije to, ali mnogo više vremena je uzimalo to sigurno. Koliko misliš da je zbog svih tih alata danas Counter bolji nego što je bio pre, samo, po znacima navoda, 5 godina? Ja mislim da je Counter u zadnje 2 godine, od kada je CS2 izašao, da je nenormalno napredovao. Individualno su igrači svi, ne sad što se tiče kretnja, možda pucanja i sve, ali što se detalja tiče u igrici. Od bombi do microplay-eva, nekih vatri, svega, milion stvari, nekih zbog toga, zbog svih tih klipova, zbog svih tih programa, što je sve na klik i što mnogo brže sve se vidi i sve, bukvalno sve možeš da prođeš mnogo brže. Napredovala igrica baš dosta. I igrači, da. Nije lako ispratiti. Meni je negde drago, jer je tamo negde posljednjih 1-2 dana CSGO-a, izvini, tada je bilo najuspešnije u NCU, ali meta je bila manje više negde standardna. Svi su znali sve i onda je bilo samo ko će koga da nadigra. I sad je negde neku ruku slično, ali dalje ima mnogo novina, kao što ti kažeš, ljudi non stop pronalaze neke nove načine i ta činjenica da svi koriste Skybox i Edge, znaš, i ti i ja koristimo, pa sad kreće nadmudrivanje. Naprimjer, tako gledam juče onaj meč Parivision Spirit, gde Parivision nije branio mid na Nubisu, ja ne znam da li je dosta vidjeli. Nisu branili mid ljudi. A sad se mnogo na tom najvećem nivou, sad sve od Antistrata, opet ta Edge Skybox, mi tipa vježbamo u Fanatiku, sad vježbam i imamo obično pošto sad kraće MR12 je i praci traje kraće, možda završimo u 45, imamo 15 minuta, odmah se ulazi na Air Skybox, da vidimo ovu rundu šta su radili, da vidimo onu rundu i mnogo je lakše sad da vidiš i protivnici šta rade i sve, i bombe i sve, i baš zbog toga i brže napreduje igrice i ljudi kopčaju sve te stvari. Mnogo je teže sad definitivno se igra nego prije. No, sigurno se zbog toga i menja, ajde da kažem, individualna disciplina igrača i nešto što ti moraš da uradiš na dnevnom nivou da bi ostao u nekoj top formi, jel? Da, definitivno. Se verovatno promenilo u posljednje 2, 3, 5 godina. Da, definitivno. I prije kad smo bili najbolji u NC-u, možda nismo toliko gledali tih demoa, toliko... Sad, bukvalno svaki prac, tebi imaš ti, kažem, 15 minuta između praceva i ti u tih 15 minuta možeš da gledaš cijeli praktis protiv protivnika i da vidiš šta si ti radio na poziciji, šta su protivnici radili na poziciji, a to nisi imao prije i mnogo manje se obaziralo te neke stvari i detalji, ti najmanji detalji, bukvalno do dođovanja nekog flasha ili kako da staneš u nekoj poziciji. Sad je to na mnogo većem nivou zbog tih svih sitnica. Dobro, a pre nego što nastavimo, ja se izvinjavam, ne znam da li će ovo biti profesionalno ili ne, ali je li vama toplo? Meni ne. Ja kuvam, znači ako ja mogu da zamolim nekog iz režije i produkcije da nam upali ovde klimu, to je prva stvar, a druga stvar, imamo i nove stolice, ne znam da li ste, primetili, ali imamo ovako, opremili smo studio na pravi način kako treba, nadam se da i sve ovo, to je važno. Udobno. To je važno. Ovo ako ti smeta, samo skloniš na magnet, pa da, ludilo. Tako da, eto, znači da nam se upali klima ovde, da se ne bismo istopili, molim vas. Kreće proleće ili krenulo je proleće pre 2 dana, je li tako? I odmah se i u studiju ovde osjećam. Izvini ako si imao nešto spremno. Jesam, ali... Sad sam te, jel? Da, ček, znam što sam htio da kažem.
pričao je o pripremama, o vežbanju na dnevnom nivou, šta se radi, kako se radi, možda ti to da neki šlagvrt. Da, nisam. Ne. Negde sam vodio dalje, ali... Ne, može se od klime. Ajde probaj da se setiš, a za trenutak možemo čak i da se bacimo malo i na Falconse i to je jedan... Pa ajde ti ćeš da kažeš kakav je bio period. Ja imam utisak da je to period nekog tvog pronalaženja, ja ću da nazovem mučenja, ti ćeš me ispraviti ako grešim. Imam utisak da je upravo ono što je Svojić rekao za možda čak i Ence, da je uvek izgledalo da možeš više. To je meni možda najbolji opis perioda u Falconsima. Kako si ti sve to doživao? Pa da se vratim na kraj Ence, mi smo se rastali najviše zbog toga neke finansijske pozicije što je Ence kao organizacija imala i mi smo htjeli da nastavimo da igramo zajedno kao petorka i sve i trener, ali Ence nije htio da sarađuje nešto previše što se tiče povećanja plata. Mi nismo tražili neke enormne, ali s obzirom da smo bili top 3 pola godine za redom i više, očekivali smo neki porast plata i svega šta god i samim tim nismo mogli da dođemo do rešenja. Igrači su počeli da idu individualno, jedan ovamo, jedan onamo i sve i meni je Snapi je tad dobio ofer od Falconsa i meni je u tom trenutku je bila jedna od boljih opcija, nisam imao nešto sad da kažeš neke predobre opcije i odlučio sam se za Falcons sa Snapijem, zato što znam kakav je lider i mnogo dugo smo zajedno bili, ali taj period u Falconsu bio je težak, rezultati su loši bili, ali nije bilo baš ono kao što se vani pričalo, užasno je sve, katastrofe, svi su se trudili kod nas, svi su igrali, ali nekako nismo mogli da se ta sinergija, to je bio kao neki clash Ence stila i Clash Astrali stila staroga i onda nismo mogli da se ponađemo. Tu je bio magijski Dupri, taj period i oni su neki njihov stil, to da se sve odigra perfektno, da se sve, a mi Sampaju sa Snapija i mene, koji ne baš sve perfektno da se odradi, nego malo agresivno ovamo i koliko god da smo se trudili i pričali i sve, nekako nisu bili tu rezultati, nismo mogli da se poklopimo, ta sinergija nije bila tu, ali definitivno nije toliko loš, period što se tiče van rezultata bio. Opet smo igrali smo, imali smo dobro druženje, fino je bilo. Fin je bio taj period, iako su rezultati bili loši. Ti zakačio Borosa? Jesam, taj period isto. Što hoćeš malo da nam pričaš o Borosu? On je baš malo čudan tip i bilo je teško s njim. On je stvarno, individualno je mnogo dobar igrač. Možda ljudi to ne znaju s obzirom što on ima dosta drugih nekih mana što se tiče svega, ali individualno je... Nekih mana svega, mislim. Ali... Dobro, Ako možete u montaži. U montaži završiti, ali... Individualno je... Baš je dobar individualno. I on nam je čak i kad smo to je nama najbolji bio rezultat u cijelom Falconsu periodu, to je polufinale Katovica. I on je jedan od najzasluženijih isto u tom Katovicu, smo mi došli do polufinala, jer je imao mečeve gdje je ubijao protivnike i imao dobre runde i sve. Imao je problema dosta što tipa pričamo taktike neke i sve, a tad opet nije bilo zapisivanje na papir i sve i on je zaboravljao sve taktike, sve bombe i nije bukvalno Snapi u jednom periodu bio prenervozan na njega zato što ne može da zapamti nijednu taktiku. Mi pričamo, pripremamo se za meč, Snapi sve ispriča, svi zapamte, mi dođemo na meč, on pojma nema što treba da radi. Ne zna nijednu bombu, zaboravi sve bombe i to su njegovi neki problemi bili, ali individualno je bio predobar igrač. Čekaj, jel na vežbanju, jel zna bombu? Jel zna šta treba da radi ili je to problem pritiska na oficijalnim mečevima? Pa, ne znam, možda kombinacija, ali na vježbanju mora stvarno da mu Snapi objasni, ako nekome treba da objasni jednom, njemu treba da objasni 3 puta neku akciju i on je odradi dobro na vježbanju, dođe meč i on je zaboravi ili neku bombu zaboravi tako. Ali imaš različite igrače, što ćeš, nekome to lošije, neko bolje individualno, on je stvarno bio individualno što se da ubije protivnika i to bio je predobar. I najbolji rezultat u Falconsu nam je bilo sa Borosom. Tako da, opet, koliko god svih tih nekih problema je bilo, mi smo imali najbolje rezultate s njim. Ja moram samo još jedno pitanje o Borosu, izvini Svojke, da se ne bismo udaljili od te... Da, jeste, ali znaš zašto? Siguran sam da su i gledalci vidjeli onaj klip koji su Falconsi izbacili, znao si, verovatno da ću te pitati o tome, ali
koliko god da je problem u Borosu i šta god da se dešava, iz moje viđenje situacije, iz moje perspektive, nije to način kako bi trebalo nekog baciti pod autobus. Sad mene zanima, verovatno sad nakon ove vremenske distance možeš da pričaš otvoreno o tome, ko je predložio da treba napraviti taj klip i nekako osuti drvlje i kamenje na Borosa onako javno? Pa ne vjerujem da je to bilo do vas, a? Ne, znam da nije, pretpostavljam da nije, ne, siguran sam da nije do njih. Došlo je do toga zato što je Boros i na praktisu i prije Majora i tačnije Aremar je to bio i na Aremaru i sve, igrao je savršeno što se tiče duela, individualno imao mnogo fragova, mnogo je ljudi ubijao i sve i odluči meč taj pred FaZe isti dan da promijeni miš. Zašto? Mislim, realno je glupo, razumiješ, jer taj dan imali smo tipa 3 meča i prvi meč odigra sa starim mišom, igra, ne znam, 3-4 mjeseca prije toga s tim starim mišom i odigrao čak dobro taj prvi meč i dobijemo. I drugi meč protiv FaZe-a, sad ću da promijeni miš. U sve turnira i to, mislim, ko to radi, možda Zajvu radi, koji igraš čim god da mu daš, on igra predobro. Ali to je, mislim, glup potez generalno. Ali mi u tom trenutku kad smo posle FaZe-a, kad smo izgubili, pričali smo o dosta stvari, ne samo o tome. I nismo uopšte ni primijetili da nas snima i plus na kraju nas niko iz Falconsa nije u tom trenutku pitao da li možemo mi da izbacimo ovaj klip, samo mi se probudili jedno jutro, evo ga klip na YouTube. Niko nas nije ni pitao iz Falconsa, hoćete li da pregledate klip, hoćete li ovo, hoćete li ono, i imali smo poslije toga razgovor sa Falconsom da to ne smije tako da se radi, da moraju igrači da se, jer razumiješ, možeš da utičeš na nečiju karijeru, možeš da, ne znam, tu su ozbiljni, ali nikome nije bila namjera od igrača da to nešto javno izađe. Ja ne mogu da verujem da je to na taj način odrađeno, meni je to nemoguće, mislim. Pa meni je delovalo da je tako došlo do toga, ne verujem da je iko hteo da Boros bude jasno, ali ti si na taj način ne samo što si napravio problem Borosu jer javno si stavio do znanja da je on problem, nego si napravio problem svim ostalim igračima koji otvoreno pričaju unutar tima, misleći da pričaju unutar tima, i onda taj vid komunikacije izađe u javnost i ti u suštini kvariš sliku svih tih igrača i Borosa, kvariš sliku i onda posle svi pričaju kao vi ste ovakvi, vi ste onakvi, a zapravo sve te profesionalne ekipe možda nisu imali oko miša razgovor, ali imaju razgovore oko nesuglasica i dosta nekih tema baš teških, to je svaka profesionalna ekipa i u sportu i u e-sportu i moraš da imaš takve razgovore. I posle, kad dobiješ meč i kad izgubiš meč, ali nije niko od igrača znao da će taj klip da izađe, niko nas nije ni pitao ništa, da pogledamo klip ni ništa, samo smo se jedno jutro, ne znam koliko je dana prošlo posle Aremara, probudili, evo klip vlog od Falconsa, nismo ni znali šta se nalazi na tome vlogu i posle smo gledali, vidimo, svima je bilo prečudno u tom trenutku i osjećali smo se baš loše. Mislim, sad je lakše da se priča o tome, ali u tom trenutku je bilo baš gledaj nas kako zvučimo kao pet likova na jednoga, a zapravo nije to tako, to mora da si bilo i diskusija i prije toga, tipa o meni, o Snapiju, lupam, nešto, nesuglasice i sve. Imaš potrebu da se izvinjavaš posle Borosu, iako ništa loše u suštini nisi uradio, ne ti lično, nego svi igrači u ekipi, jel? Da. Mene zanima, ti si rekao i ko što kaže Leško, prošlo je mnogo vremena, pa možemo pričamo o tome, ali ja se sećam to kada su se Falconsi pravili, bilo je Zonik, Magisk i Snapi. To su bile, ako se ja dobro sećam, kao to je početak ekipe. Stub, da. Sve nakon toga, oni su želeli da dovedu Nikolu, Nikola nije došao i to se možda nekako odrazilo na ekipu, ne znam, pričat ćemo o tome, ali kako je moguće, s obzirom da su svi Danci, s obzirom da siguran sam znaju od ranije, kako je moguće da Snapi i Zonik ne usaglase možda ranije kakav bi counter oni htjeli da igraju, jer se sećam tog perioda i stvarno je na serveru delovalo da niste na istom, na istom razmišljanju. Oni trudili su se dosta i i pričali su dosta o tome kako da se povežu ta dva stila igre i sve, ali na kraju dana nikako nije moglo da se to sklopi, mada samim tim ta ekipa, oni su htjeli da dovedu Nikolu i sve, nebitno, i nismo mi imali nekog superstar igrača tipa. Bio nam je u tom trenutku Dupri na najbolje pozicije kao superstar igrač i čak je došao iz one danske miksa nekoga sa dobrim ratingom i sve, ali opet nije Dupri nikad bio superstar igrač. I nama koliko god da smo mi nešto došli do nekoga balansa u svemu u toj igri, opet nismo imali toga nekog superstara kad mi odigramo loše rundu i da on dođe sljedeća runda ubije troje, tipa kao što ima Vitality za EVU, lupam ili tako neke ekipe, nismo imali superstara koji je mogao da iznese te neke mečeve, neke runde kad su bitne i sami nismo imali loše rezultate. A u svakoj ekipi
mora da se nađe barem taj jedan koji je odskače baš dosta individualno, koji može da iznese te mečeve da bi bila tvoja ekipa najbolja na svijetu. Mi smo u tom trenutku imali u NC-u tipa Nerca. Nerc je imao 1.20 i nešto rating s nama i baš je iznosio je dosta mečeva, dođe ono i iznese ih. I u svakoj ekipi tako fali neki igrač, a to uopšte u Falconsu nismo imali. A što se tiče Zonika, eto, tada možda taj početni projekat nije bio taj koji su zamišljali, ali sada ima mnogo više superstarova, možda i previše, neki bi rekli. Ne mislim da ti sad nešto ovde bacaš drvlje i kamenje na Zonika, nego pošto mnogo od njih kritikuje, a on je ipak jedan od legendarnih trenera, osvojio sve što je osvojio, ta tvoja neka saradnja sa njim, kako ti vidiš Zonika kao trenera, gde on najviše doprinosi? Meni je saradnja... možeš čak i, izvini što ti prekide, možeš čak i da napraviš komparaciju s obzirom da si radio i sa Soom i sa Zonikom, da napraviš meni je sa Zonikom saradnja baš bila super i mislim da taj period s njim je bilo baš lijepo, ono, kao trener, on je baš nekako, nešto me i zavoljeo bio u tom periodu i volio je da radi sa mnom, imao sam taj fin neki period s njim i on je definitivno što se tiče van kantera i to super da digne energiju ekipe, da pripremi sve igrače da budu energetični, da digne hype dok se igra meč i sve, ali što se tiče tipa, eto, da Sova i njega malo izmiksam, Sov je što se tiče igrice mikrodetalja, onih najmanjih detalja, možda je malo Sov meni individualno bio bolji od Zonika što se tih stvari tiče. Sad, ne znam, Zonik je dosta dobar posao radio s nama u Falconse, ali mislim, opet šta može trener tu kad tebi igrači se ne poklapaju toliko i kad nemaš superstara u ekipi koji može da iznese neki od tih mečeva. Ali definitivno mi je bio super period sa Zonikom, ali mi je Sov, što se najmanjih detalja u igrici tiče, bio malo bolji od Zonika u tom smjeru. Ne znam da li da čačkam dalje na ovu temu, zanimljivo mi je, mislim, jer razmišljam zapravo kako da formulišem pitanje, jer evo, ajde da se nadovežem na tebe. Falconsi sada imaju 3 superstara, najmanje u svom sastavu, a i dalje to nisu željeni rezultati. I uglavnom kad se to desi, navijači obično odmah pogled upere ka treneru i on bude glavni krivac i negde se on odmah smenjuje i pada njegova glava. Jel u Zoniku, iz tvoje perspektive, sad kad gledaš Kanter, kad gledaš Falconse, je li problem u Zoniku? Ja mislim da nije. Ja ne znam sada dovedu, ne znam kojega trenera. Ja mislim da neće sad njima mnogo da promijeni on neki stil igre, da će oni sad da igraju mnogo bolje, sad Blade da dovedu. Mislim, možda će da im pomogne on više nego Zonik, ne znam. Ne mogu da lupam, ali mislim da neće sad da promijeni nešto drastično on. Njima je, ja mislim, najveći problem za to što imaju to što ti kažeš, imaju 3 superstara, imaju 3 igrača i mnogo je teško da se prilagodiš jedno drugome. I mislim da je to veći problem nego Zonik u ovom slučaju, meni makar. Ja, to mi izgleda kao sa Fejzom sad ova priča, jer realno ne ide i onda ko će, ajmo, koga bi mogli... Nerealno, mislim... ajde Nea da sklonimo, sad će biti sve kako treba. Mislim, ja stvarno ne znam Nea, nisam nikad ni pričao s njim, ne znam kako razumije igricu, da on može da im pomogne mikrodetalje, mislim da taj dio možda i nije najbolji on. Možda je za neke druge stvari ali što se tiče mikrodetalja kao što je So dobar, mislim da možda ne radi ali definitivno on nije problem u tom line-upu. Oni imaju mnogo veće probleme nego ali to je od menadžmenta neka odluka. Vidio sam da nisu ni igrači čak znali, tako da meni u ovom slučaju Zonik uopšte nije problem u Falcons. Možda im treba više vremena, opet ta ekipa, očekuju se odmah rezultati od svih tih ekipa i stalno dolaze, ajmo da promijenimo, 2 turnira smo loše odigrali, ajde da promijenimo, ajde ovo, ajde ono. I mislim da svim tim ekipama, tipa Vitality-u i svim tim ekipama, Vitality sad igra predobro, ne kažem, ali svim tim ekipama treba dati malo više vremena, tipa pola godine, godinu dana, onda ako nema rezultata, onda da dođu neke promjene. Tako da treba dati Falconsu, mogu oni da budu najbolji u svijetu i sve s ovim line-upom, samo treba im dati malo više vremena, pa ako onda ne ide, onda mogu da dođu promjene. A ne konstantno traži se problem tu, a zapravo malo vremena imaju da se pripreme, da igraju zajedno i sve. Ja mislim da je najveći problem pritisak. Mislim da nije čak ni do 3 superstara, ni do trenera, ni ništa, nego mislim da je pritisak preveliki. Ta ekipa je pompezno napravljena, da bude najbolja na svetu, doveli su sve koje su doveli i sad ajde da to pokažemo. I bili su blizu. Mislim, na primjer, sećaš se onog Melbourna. Ono je bilo 2 runde blizu i ko zna koliko drugačija priča da su osvojili turnir. S tim što nisu osvojili turnir, pritisak samo raste. Tako da... Dobro, to je i pritisak definitivno i od organizacije. Mislim, nije od organizacije, ne osjećaju oni pritisak, ništa im oni ne pričaju, ali definitivno od javnosti svi očekuju da oni budu najbolji s tim line-upom i sve, ali definitivno ako im se da
još vremena dovoljno, i ako oni krenu da povežu dva turnira, kao što ti kažeš, onda će mnogo lakše da im bude. Tako da, mislim, samo treba im dati malo vremena, još ne bih ja tu odmah sa neke promjene, svako malo promjene, dovedi ovoga, dovedi onoga. Tako ne funkcionišu ekipe. Generalno. Dobro, i sad im je malo teži taj period kad pričamo o toj neuigranosti zbog izostanka Kesuke na određenim turnirima, pa moraš da igraš sa izmenom, pa sigurno to onako ostavlja trag. Definitivno, pogotovo da igraš s nekim s kojim nisi nijedan prac imao i odjednom, sad moraš onaj meč da igraš s njim, pa se to miksa i sve, to je malo teško. Sad ti problemi s vizom što ima, ne znam, hoće li to da se riješi skorije ili kako to funkcioniše, ali i to je sigurno problem neki, dođeš na turnir, pripremaš se toliko dugo sa Kiyosukijom i dođe i mora Nukleus da igra turnir. To je isto malo problem neki, ali valjda će riješiti to sa vizom. Dobro, pričat ćemo o sceni negde u drugom delu emisije. Ja bih još i dalje, nismo negde tebe pročešljali do kraja. Posle Falconsa dolazi negde svima nama omiljena tema, to je domaći kanter. Odnosno, vraćaš se u Zero Tenacity. Vraćaš se ovdje da igraš. Dolaziš u ekipu Zero Tenacity. Kako je izgledao taj period? Sad ajde negde sa tier 1 kantera dolaziš na tier 2, 3, jel? Da. Meni je taj period čak, mislim, to mi je uvijek bilo, pošto je taj period posle Falconsa, nisam htio da napravim dužu pauzu, da ne igram, da napravim tipa godinu dana, da ne igram uopšte kompetitiv, da ne igram mečeve i to. Zbog toga sam najviše odlučio da odem u Zero Tenacity. Ali taj period od 3-4 mjeseca koji sam bio s njima mi je bio baš lijep period i oni su gledam ih i kao drugovi i kao ljudi, bilo mi je baš lijepo da igram s njima i da vježbam i sve. I što je najjače, mi smo igrali baš fino taj period neki, imali smo neke šanse tipa da uđemo u finale Drakule, izgubili smo tad od Complexity-a, od Grima i od JT-a, sad su Passion UA. Da, ne znam da li su taj turnir bili Passion UA, mislim da su i taj turnir bili. Imali smo tri meč lopte, 3 meč lopte smo imali, izgubili smo od njih. Nisi dobro servirao, a? Na meč lopte. Imali smo, smo imali rezultate s njima i bilo mi je lijepo i ti igrači su svi, oni su svi dobri igrači, možda individualno nisu kao što su tier 1 igrači, ali svi imaju baš dobro razumijevanje, pogotovo Nemanja, s njim je bilo baš lijepo da igram, on dosta razumije dobro igru i mnogo se trudi. Baš mi je bio taj period fin sa Zero Tenom. Sad, ajde, da se zadržimo malo na ovoj temi, ti dolaziš iz Falconsa, dolaziš sa tier 1 kantera, jel imaš taj utisak da te gledaju na taj način? Znaš, prosto da si za njih negde neka zvezda i šta god da ti kažeš, to je tako, jer opet donosiš iskustvo sa ozbiljnijeg nivoa. Ne znam, nisam se tako ja osjećao, makar da nekako imali smo, od prvoga dana smo imali kao prijateljski odnos, opet, kad im ja kažem nešto, oni uvažavaju i žele da poslušaju i sve, ali bukvalno smo imali kao prijateljski odnos, igramo, družimo se, trudimo se i sve, nije nikad da su oni osjećali kao, sad Maden, njega moramo da slušamo i to nikad nije. A da nisam generalno ni ja takvu atmosferu nikad ne napravim ni u jednoj ekipi. Nemam taj neki ego ili nešto tako da kažem, da će oni da se osjećaju, sad moramo kako on kaže i to, nego uvijek nađemo nešto, neki balans i to, ali nisu se osjećali uopšte tako. Tu su bili neki stari znanci, sa Filetom si igrao? Da, s Filetom sam igrao. Ne znam sad s Fajkusom, jel ste ti i Fajkus sarađivali nekad? Ja ne mogu ni ja da se sjetim, davno je bilo, ali s Fajkusom se znam odavno isto i igrali smo dosta i sve sa njima se svima sam znao, najmanje sam se znao sa Ćofom i sa Brutom, ali oni su bili... Ćofo tvoj je. Da, ali nisam igrao uopšte, oni su ne gore, ali nisam igrao nešto s njim prije toga, ni Face-ite, ni ništa, ali opet nekako sam se uklopio, top mi je bio taj period i tu sam najbolje individualno igrao, u zadnji period, ne znam, imao sam 1.12 rating, možda ne znam, kad sam izašao iz Zero Tenacity i baš sam osjećao igricu, super sam se, mada čak tipa, sad ovaj period sa Fnaticom, individualno brojke su mi katastrofa, a ovaj period sa Zero Tenacity nije da smo mi igrali protiv mnogo gorih ekipa, nego smo igrali protiv svih tih ekipa što sam ja igrao s Fnaticom, a ovamo igram mnogo gore, zato što sam imao taj neki osjećaj povezanosti, prijateljstva, radio sam što sam želio da radim, nisam razmišljao sad, hoću li da pogriješim, hoću li uticat na ekipu, nego sam uživao u igrici i samim tim odmah sam bolje individualno igrao u ovaj period Zero Tenacity. Nemanju si pomenuo, a Nemanja je skoro potpisao za wild card. Doduše, taj sastav se
onako prilično istumbao, svašta se tu izmenilo, ali jel vidiš da bi to onako mogao da bude neki dobar korak za njega u karijeri? Da, ja sam baš posle Zero Tenacity pričao s njim dosta i želio sam da nađe neku ekipu, tako jer opet on možda nije imao reputaciju najbolju posle onoga perioda što su ga prozivali za cheat i sve, ali ja sam se uvjerio, makar ovaj period što je igrao sa mnom, jer smo mi igrali bootcamp i lanove i sve, i uvjerio sam se da je zapravo baš dobar i da je pametan igrač i da zapravo to što se dešavalo nije istina. Makar ovaj period što je igrao sa mnom. Tako da sam se uvjerio da je baš dobar igrač i zaslužio je definitivno da ima neku opciju tako kao što je dobio wild card. I mislim da može čak i bolju neku opciju od toga. Mislim da to nije dovoljno dobra ekipa za njega. Mislim da može čak i u mnogo bolju ekipu kao lider da bude on. Pročita čak si možda misli, i u tier 1, tier 2 ekipu neku može da... Jer su im game lideri na ceni sada, traženi su. To je rekao i Hadži. Ne znam da li ste pročitali onaj mini intervju sa Ilvilom, ona prethodna mix ekipa. Pa oni su čuli da je on dobio ponudu, bili su u fazonu super srećno i onda kad su vidjeli gde ide, bili su u zonu štoka. Ti nas ostavljaš zbog wild carda. Ali ja mogu da razumem, ipak je mix ekipa, niko njima ne garantuje koliko god da su blizu majora da će zapravo se kvalifikuju. Wild card je opet kakva takva organizacija. Neka možda odskočna daska, što kaže Madden. Dobro, njemu je wild card opcija mnogo sigurnija što se tiče i lupam, ne znam, i da ga ljudi vide i da finansijski taj Ilvil može da se desi za 2 mjeseca da se ta ekipa raspane ili neko kupi nekog igrača ili ne dobiju organizaciju, šta će, mislim, od čega će da živi. Nije on neki igrač koji je napravio u karijeri dovoljno para da može da izdrži sad godinu dana da igra s miksom nekim, razumiješ, opet gledaš ovo mu je mnogo sigurnija opcija, a i samim tim ako budu imali neke ok rezultate može da ga pokupi neka tire, ali meni Nemanja jedini sa ove scene trenutno koji može da ne pričamo Nikoli o njima, koji može da nešto uradi u tier 1, tier 2 i dalje, jer baš mi je dovoljno, vidim da je prepametan što se igrice tiče i baš se mnogo trudi. Ovo je dobro. Znači u teoriji Nemanja pošalje poziv iz wildcarda i... Šta? Tebi pošalje poziv u wildcard. Ali to ne može da se desi. A ne može se desiti. Ne, zato što im je kor od 3 Amerikanca, a ovaj Evropljanin koji je s njima je snajper. I onda je... Ali... Dobro, ako je mogao Fallen sa snajpera na pušku, možeš i ti sa puške na snajper. Čekaj, ti si nešto davno kad si igrao prvo bio AVP, ali tako bilo? Ili si nešto pokušavao da igraš snajper? Gdje, kad? Na početku karijere. 12 godina. To mi Jurić me ćerao, ajde ti snajper, da igraš kao Device, kaže. Viš, Device igra puška, je bio snajper, ajde i ti, kaže. Ja odigrao 2 praca, rašujem sa snajperom i rekao, neću ja više ovo. Igram Inferno, rašujem bananu sa snajperom. On kaže, bolje vrati se na pušku. Sad malo se smijemo, može. Ajde. Znači 2 scene, sad dok smo pričali 2 scene su mi pale na pamet, ti se možda jedne ne sećaš, ali jedna je bila kada sam ja snimao stream za TV Arena Esport. A na Anubis se sjećam. Da, na Anubis. Ono kad ti rekao seci ovo montaži, on je ponovio seci ovo montaži, dakle mi pokrećemo stream, igramo ja, Madden, Holmes, Katalić ili neko, da. I ne znam ko je bio peti. I ja kažem, ljudi, samo za televiziju je pa malo, da. 30 sekundi kasnije Madden kreće da psuje. Ceo repertoara. I onda je krenulo smejanje, pa je bilo seci ovo montaži. A druga scena, to je baš ta neka 2016. Ja ne znam mislim da smo igrali tada zajedno i vežbali smo keš. I bila je neka, da li pištoljka ili neka half-by runda, gde Madden logično ide prvi. I mi smo svi iza njega, neki zatežu bombe za site, smogu za heaven i nešto slično. Ja se sećam, ja sam tipa 3. lik koji treba da uđe u site. A Madden koji je prvi, mi smo na samom ulazu bez sajta i odsmokovano je. I mi svi treba krenemo, zatežu se smokovi, zatežu se flešaj i Madden koji ide prvi. Ja sam umro od smeha tada. Baca flash sebi na desni klik i ulazi i flasha sve. Sve iza, da. Kao Destiny. Kakav je ovo spacing? Makar su i ovi blind protivnici. Ako si napravio entry ili 2, nema veze. Meni je to tad bilo ništa, ja nisam razmišljao, samo svoju priču neku i tad mi je bilo pravo linijski. Vidimo se. Meni je tada ostao utisak o tebi da si dosta tvrdoglav, ali nekako ne negativno, nego si dobro tvrdoglav u smislu da hoćeš da uspe, pa ćeš probati kako god, ali mora da uspe. Nekako mi je ostalo taj utisak sam stekao još tada. Da, pa mislim, kroz cijelu karijeru sam ja dosta tvrdoglav,
uvijek nađem, ono, pokušavam da se solidarišem na kraju, ali dok ti meni ne objasniš to da zapravo može da prođe i da mi pokažeš, ja ću sve, ne, ovako mora i to. I onda dosta sam imao i sa Snapijem razgovora i sve tako da se ne složimo i onda on dođe na server i kaže, vidiš ovo, ako radiš ovo, zapravo će proći. I onda ja kažem, jeste, u pravu si i to, ali dosta sam tvrdoglav uvijek bio. Znači, treba metodično da ti se objasni šta, zašto, korak po korak, da bi ja skapirao zapravo. Dobro, Sad sam bolji malo, jer sam već dugo igram. I to je okej, tražiš argumentaciju, znaš, ne može se da se prihvati zdravo za gotovo. Sad mi je malo lakše, sad već duže igram. Otvoreniji si predloge. Kad smo se već vratili na Snapija, pored Zero Tenacity-a, nešto si malo stand-inovo i za Partizan i bila je ova jedna epizoda u NIP-u, ovaj turnir. Da, nisam za Partizan. Partizan to je bilo period... Možda si odigrao tipa 1-2 meča, ono Emi kada nije bio dobro pa si nešto odigrao za njih tu i tamo. 1 ili 2 meča sam odigrao s Partizanom i onda sam igrao sa Illville, isto Illville sam odigrao jedan LAN, s njima isto Dracula je bio, samo je drugi line-up bio. Igrali smo ja, Hadži, Fostar, Voro je trebao da igra i Seven Kick, a Voro na kraju nešto, ne znam, imao problem, nije mogao da dođe zbog granice i to sa Ukrajinom i sve. I onda smo doveli nekoga, Larry se zvao snajper neki, ono nije imao nijedan meč. Znam Larry. Nije imao nijedan meč na HLTV, ništa i došao je s nama da igra ono Faceit igrač i imali smo dobre rezultate. Izgubili smo 2-0 od Enca, opet smo mogli da dobijemo i njih tad sa tom mix ekipom, ali opet to mi je bilo sve u želji nekoj da ne bi ja ostao da ne igram uopšte nijedan meč, nego sam stalno htio nešto da igram s ovim mixom, sa ovim, sa onim, samo da bi konstantno bio u igri i dalje, da kad me zove neka ekipa, da ne budem da ništa ne znam, razumiješ, i onda sam stalno nešto htio neke mikseve da igram i onaj period sam čak i prihvatio, zvao me Snapi, ajde s nama da budeš kao stand-in u NIP i to sam isto prihvatio da ne bih siđeo kući, da ne radim ništa, nego da igram mečeve, da se trudim, da pracujem. Čak sam pracao 2 nedelje prije toga lana s njima. Cijele 2 nedelje smo pracovali i te 2 nedelje smo igrali predobro. Ja sam baš individualno taj period igrao s njima predobro isto i oni su mi čak rekli taj period, mi bi tebe potpisali da nismo već imali sve sa Kairneom potpisano i sve, mi bi tebe bukvalno uzeli jer bilo im je savršeno sa mnom kako su igrali, igrao sam ja taj period individualno dobro i onda smo došli na LAN u Portugal koji smo osvojili s NIP-om, odigrali smo, nismo nijednu mapu izgubili, svakoga smo, mislim, taj turnir nisu bile neke predobre ekipe, bili su Gaming Gaming gladijatori, jel? Ne, nego Movie Star Riders, kako ovi Španci, kako im sad? Bože, stvarno. Nisu Gaming Gladiator. Movie Star, kako Španci, znam, kako im sad to? Nije... Ja ne mogu, ja ih zovem Movie Star uvijek, Španci. Da, Martinez, David i ovi, ali... Roze imaju beš neke dresove, ali tako? Da, imaju. Roze su... Kako se ne mogu sjediti trenutku? Ne, nije isto. Zato ih zovem Movie Star i dalje, stalno. Nemoj. Ne možemo sad na to trošimo. Nećemo da trošimo vreme, nego nek ostane, setić. Ali dobro, ali na taj turnir osvojili smo s NIP-om, svakoga smo dobili 2-0, ali najbolje 2 ekipe su bili Movie Star Španci i So, ali So je bio u full line-upu, starom line-upu dobrom. Sad i BCA, jel? Da, s njima, Mutiris i oni svi, tako da odigrao sam savršeno taj period s NIP-om i to mi je bio jedan baš lijepi period. Gentlemates. Gentlemates, bravo. Doktor. Tako da... Baš zato sam i pokrenuo pitanje, znači, nije bila opcija da ostaneš u NIP-u, iako je delovalo da ste kliknuli. Nije bila, zato što su oni još odavno su potpisali toga Kairnera, nego su imali neki problem oko ugovora i ne znam nija šta već. I bukvalno su mi rekli treneri Snapi, savršeno je bilo, igrali bi s tobom definitivno, potpisali bi te da nije već ovo završeno sve sa Kairnerom bilo, tako da tu je ja sam znao sav taj turnir i to 2 nedelje te što smo pracovali da nema šanse ja da mogu da igram zapravo za njih zbog toga sa Kairinom što je bilo, ali taj period je baš lijep bio tih 20 dana s njima, da. Sve što je lepo ima kraj, kažu, a? Nažalost, prebrzo je došao kraj u NIP-u i stigla ponuda od Fanatika. Fanatik, mislim, ako mene pitaš, jedna od najlegendarnijih e-sport organizacija, to je definitivno, ali meni se čini da su navukli veliki hejt na sebe u posljednje vreme, a znam zasigurno za ljude sa ovih prostora, jer ja mislim da niko nije ostao ravnodušan na ovaj tvoj tromesečni period i na
njihove odluke koje su samo njima poznate zašto i kako. Ali evo, možda i ti možda nešto novo možeš da nam kažeš. Deluje da idu u pravcu ukrajinskog sastava, tu je i Krims kao jedini Šveđanin. Šta se dešava u Fanatiku? Pa, imali smo tih 2,5 mjeseca, imali smo opet loš period je bio sa njima, nekako nisam mogao da se uklopim uopšte sa igračima, njihov stil igre mi nije odgovarao, plus dodatno na to igrao sam neke pozicije koje nisam nikad igrao prije i koje mi uopšte nisu odgovarale, ja sam se opet trudio dosta da sve to ispratim kako se igra, šta se radi i sve, ali ti najmanji detalji mikro meni nisu odgovarali u tim pozicijama. I to su neke star pozicije, lupam Ancient, na CT strani mid, na te strani isto mid i to, ja to nisam nikad igrao i to meni uopšte ne odgovara. Mislim, ja sam to pričao s njima prije toga, ali su probali kao da uklope tako i jednostavno nisam mogao da se uklopim s igračima, nisam imao neku sinergiju uopšte i oni su odlučili tom opcijom da će vjerovatno full line-up da im bude ukrajinski, ja sad ne znam detalje šta će da se dešava sa Krimzom i to da li će njega da mijenjaju, nismo pričali uopšte o tome, ali koliko sam skapirao kroz neke priče, kroz community i sve, mislim da će da idu full line-up. Sad ne znam da li treba im neki određeno vrijeme da nađu nekog ukrajinskog lurka možda ili nešto, ali koliko sam skapirao žele da pričaju svoj jezik, da pričaju na ukrajinski jezik i da petorka bude ukrajinska. Dobro, onda ako sam razumeo, ti se nakon ova 2,5-3 meseca ne osjećaš oštećeno, ajde da tako kažem, da si možda dobio nešto što nisi zaslužio, već si svestan da tebi nije legla ta ekipa, ti nisi legao ekipi i možda je ovo i najbolji način da se završi. Da, iskreno ne osjećam se loše što se desilo da sam ja benčovan posle 3 mjeseca, jer sva 3 mjeseca mi smo se svi trudili i sve, ali nikako nismo mogli da se poklopimo stilovi igre i to nekako bilo mi je teško i sa liderom da održim neku komunikaciju u nekim rundama, kako je trebalo bolje. On je imao svoj neki vid kako to treba da funkcioniše. Ja bukvalno sam se osjećao kada moj input ekipi nisu me slušali ni malo. Tako sam se nekako osjećao i kao igrači, kao saigrači nismo mogli da se poklopimo i na sve to i te pozicije koje sam čuvao, koje mi nisu odgovarale i individualno možda nisam igrao dovoljno dobro koliko su oni očekivali, što i same brojke kažu, nije da je sve do njih problem bio, naravno, i ja sam imao, individualno nisam igrao predobro i sve ta kombinacija nekako opet ne osjećam se sad kao loše što su me benčovali, nego svakako možda je i dobar to potez i za mene i za njih. I mislim da je tako najbolje što se desilo to. Ja sam teo te pitam baš za Krimza, nisi nešto mnogo dugo igrao sa njima, ali ja sam se negde šalio kroz ove godine, pogotovo Fanatika koji igra tier 2 kanter, nisu više na vrhu scene, a on i dalje igra kanter, pa je to bilo onih šala da ucenjuje management Fanatika da ga drže i dalje i tako to. Ali onda je Fanatik sad bio na majoru, je li tako? Da. I on je dao intervju da treba ipak imati volju da igraš koliko on već igra, 12-13 godina. Kako si ti doživeo Krimza s obzirom da je on osvojio major pre nego što si ti uopšte i počeo da... Pa sa Krimzom mi je bilo okej da igram. On je čak možda u toj ekipi bio i najkonstantniji što se tiče, ne sad ono da li će on da ubije, ali nekako je najkonstantniji bio. Imali smo igrače tipa Fear, dođe neki praktis, on pravi greške nenormalne, dođe meč, pravi greške nenormalne, dođe sljedeći meč, ja pravim greške, pa dođu mladi Džahazmo, on ima 18 godina, individualno je baš predobar igrač, onda pravi neke greške glupe, a Krims mi je uvijek djelovao kao da je tu najkonstantniji i čak kad god smo mi dolazili na praktise i uvijek je bio ono dođe kao pozitivan, dođe sa energijom da želi da pracuje taj dan. Nisam mogao da osjetim ni u jednom trenutku kao da on ima toliko godina i da on ne želi da igra i dalje, ili osjećao sam da želi da se trudi, dolazio s pozitivnom energijom i bio je konstantan i čak ono razumijevanje igrice, možda neće sad onda napravi neki highlight da ubije 4 lika, nenormalno. Čak se i to dešavalo na praktisu, ali je konstantan je bio i on je neki igrač što je najjače u ekipi koji treba da bude tako neki konstantan, smiren a što se motivacije toga tiče imao je dosta. Nisam ni u jednom trenutku osjetio da je on zapravo da ima 30 kusur godina. Dobro, 31, nema mnogo. Pa, mi uvek imamo utisak da je 34-5 baš iz... Pa ne, ali nije samo to, nego čovek je kanteraški tu od početka. Mislim. Da, pa to. Prosto je dugo na sceni. Ali i imaš utisak da ima više nego od te 31. Ali dobro, zvuči kao onaj pravi kapitenski materijal.
Pa ne znam. Znaš, da je tu u ekipi da Da. poveže sve igrače sa mnogo iskustva. Jeste. Da. Da. Ne bi mogao baš da bude lider, ali ovo ostalo sve... Ne mislim IGL kao u igri, nego kapiten kakav treba da bude, da. jel, vođa ekipe i da drži sa igrača na okupu. Ne znam... Sve dok ne dođe tako je, ne znam neki kako će to da drugi izgleda. Bratko. Bratko. Bukvalno, jel, Bratko? Bukvalno Bratko, da. Da. Mislim da su prosto iz fanatika navukli hejt još kod onoga sa Cypherom. Kada su ga zamenili pred Majorom. Ja sam to i zaboravio. Pa ne, pa ovo je samo nastavak svega toga. Mislim, meni je samo malo, ja se slažem s tobom, Fnatic je organizacija od kad ja pratim Counter, legendarna, meni malo nije jasno Fnatic kako... Nipi Navi, je li tako? Pa da, i ajde SK je nekad bio i tako neki orgi, ali kao koje danas sad, imamo. Da. NC? A mislim da... Boga mi? Jeste. Koliko je star NC? Mislim, jeste. koliko je star? Dosta je star. Je li tako? Da. Meni malo nije jasno, izvini, ali nije mi jasno kako u takvoj jednoj organizaciji neki novi igrači, ja bih razumeo da je Fear Karigan, pa da ima tu moć, ali ne kapiram odakle odrešene ruke da ti dovodiš Bratka. Aha, to misliš. Ne znam, mislim, u toj ekipi ne znam kako to funkcioniše sa menadžmentom i možda oni taj kor od 3 Ukrajinca slušaju dosta što im kažu i sve, ne znam zašto i što se dešava, ali mislim da u toj ekipi nisam bio možda ja problem, samo mislim da tu više igrača problem, jer sam ne može jedan igrač da ti sve razumiješ, tako da mislim da je tu možda više igrača bilo, oni su imali i u jednom trenutku su imali Matuša i Blame F-a i Jamba koji je imao 1.20 rating sniper, oni su imali 3 brutalna igrača i čak ni sa tom ekipom nisu imali neke, da kažeš, rezultate, nisu uopšte ništa, neke rezultate napravili, nisu osvojili nijedan turnir ni ništa, opet su imali neke brutalne igrače, tako da ne znam, tu nije problem možda u meni samo, tu je ta ekipa da bi funkcionisala, oni moraju da napravi više promjena. Sad, da li je ovo što su htjeli da urade, da promijene i Krimza, da idu full ukrajinski, da li će to da im pomogne, ja ne znam kako će oni da se uklope kao Ukrajinci, da pričaju isti jezik i sve možda bude njima lakše, ali opet mislim da ne znam koliko će to da im pomogne. Mislim da tu treba više promjena da se... Jedino što je šteta što je to verovatno onda znak da je za Krim za kraj. Pa ne znam. Sim ja nešto... Ne zoveš JW, Eyeballers. Eyeballers Krims. Okej, pa dobro. Umjesto koga tamo? A dobro, i to je realno, samo kažemo. Dobro, i to je drugarska ekipa koja zapravo i može da odigra nešto na finom nivou. Da. Sve stoji. Ali mislim na ozbiljniju neku organizaciju. Ko će da baš pokupi 32-godišnjaka, recimo, u tom trenutku, koji opet nije baš na vrhunskom. Pa, jedino možda neka lokalna švedska organizacija. Možda ne Eyeballers, ali neka druga švedski line-up, neki da ima neku organizaciju manju, da igra s njima i to, možda tako nešto. Mada, mislim, ne znaš nikad. Možda čak i ostane u Fnatiku, ja ne znam koja je situacija. Ja sam čuo tu, nagađamo, jasno. Da, nagađamo, kroz community sam čuo da hoće da idu full ukrajinski line-up, ali možda Krims još jedno 5 godina u Fnatic bude igrao. Ja bih voleo. Koja borba sad u Fnatiku? Ukrajinci, njih 4 i Krims koji je tu ceo život. Viking. Sam protiv svih. Meni ste došli. Vi ćete meni da ovdje dovodite Bratka. Olof se vraća iz penzije. Sad ćeš da viš. Dovodite meni Bratka. Hello, Jasper. What's up? Ne znam, polako idemo... Da. Nisi igrao Counter nešto u posljednje vreme ili... Jesam, mislim, ovo što se desilo s Fnaticom se desilo sad prije. Ne, ali bukvalno sam mislio da te pitam za update. Sinoć, reload i to. Nisam igrao juče i prekjuče. Pa, znači nisi reloadovao. Jesam, reload sam odigrao sam 2 faceta možda, kad je bio ovo reload, igrao sam deathmatch, ali... Ja nisam primetio neku razliku, iskreno. Mislim, kao, možda USP može bude problem. Može, ne znam, tako nekih par sitnica, lupa, ne miraš da opališ iz CT spona window, onu vaznu, ka kitchenu tamo na B i reloadeš, izgubiš jedan magazin. Malo je čudna ta promjena, ne znam da li, iskreno ja ne znam da li je to dobra promjena, ali će opet, nećeš smjeti da reloaduješ svako malo i morat ćeš biti možda precizniji ili tako nešto. Ne znam koliko će da utiče sad to na profesionalnu igru, da će to da se osjeća sad. Meni deluje da je malo udar na snajpere ponovo, jer ti snajpera limitiraš da promeni šaržer, jel znači da mu ode ceo, na primjer, klip, pritom su to smanjili sa 10 na 5, već ima par godina od toga i deluje mi da i dalje negdje se ide u tom pravcu. I sad ne znam da li će, na primjer, 5-2000 biti popularniji, baš iz tog razloga, što USP već... Ispališ 12 metaka, neki smoke na midu ili nešto već, a mora malo da se buši. Malo da bušiš.
ti si na 24 i sledeću tuču koju uzmeš, već si ostao na jednom klipu. Pa tako? To mi se desilo. Jedini kao problem koji sam osetio, a igrao sam isto, nisam kao nešto vodio računa, jeste bilo sa USB-om, ali pretpostavljam da će ljudi da se naviknu malo kada budu igrali, možda će neki 5-2000 više. Meni se sviđa promena. Oni su realno mogli, ako su hteli, da kao stave da se municija kupuje kao što se nekad kupuje. Tako je. Ali to onda... Dobro staro, a? Ali to onda ostavljaš opciju ljudima da tipa kada imaju mnogo para prosto kupe full, jel? Ovako si isforsirao ljude da moraju da vode računa, odnosno moraju da se odluče da li će... Nisam te razumeo. Kakve to ima veze sa mnogo par? Nisam te razumeo. Pa u suštini da su, na primjer, da nije ova promjena, nego da su stavili da moraš da kupuješ, to jest da treba kupuješ municiju. Dobro. Ti bi pripazio prvi full buy. Ti bi pripazio kad je tesno, ali kad nije tesno ti bi kupio municiju, mislim do kraja. Aha, ali meni, nisam te razumeo, zato što ja gledam da bi to trebalo da spoje. Oni sad treba da ubace kupovinu municije. Sad kad su stavili ovo sa klipovima, oni sad treba da ubace kupovinu municije. Ja tako vidim na to. Pritom, pričao sam sa Unkom, ne znam da li ga ti znaš, Unkind, on je već davno u penziji, godinama unazad, ti ga sigurno znaš, Kartmana, pozdrav za njega. On kaže da bi možda moglo iz nekih drugih igara da se implementira neka vrsta stakovanja, da ti možeš da stakuješ municiju, ali da ti za to treba recimo 3-4 sekunde. I da ti onda moraš da proceniš da li imaš te 3 sekunde negde da staneš da bi ti nastakovao recimo kada si u problemu. Znači, ostao ti je jedan šaržer i moraš da budeš ekonomičniji. Ne sviđa mi se to. Ali jedna od ideja. Ja sam, na primjer, čuo ideju da lupam sad ti pucaš šemkom i ispucaš 20 i ostane ti 10. Da tebi tih 10 ode, ali da ne izgubiš, nego da imaš šaržer sa samo 10. Aha. Kao da ga čuvaš, ali da ti ostaje samo 10. Što kao... Pa dobro, to je zapravo najlogičnije. Ako pričamo o nekoj ljudskoj logici. Da. A šta znam, meni se sviđa. Ne znam, vidjet ćemo kako će biti. Meni je uvijek će mi ti update, nikad nisam volio update. Kad naprave Hunter, taman se navikneš na nešto i oni ti vas da... Što, u sred turnira, šta fali? Malo update. Pogotovo sad Majora, promjene ili nešto prije Majora, 3 mape nove. Igraj kao. Vertigo, Overpass, igraj kao. Ali dobro, Vertigo je tebi... Vidiš, ja na primjer kad pokušam da se setim tvojih mapa, meni je Vertigo u glavi. Da si tu negde bio baš dobar i da svaka neka Vertigo mapa je otprilike bila tvoja mapa. To na tebe predstavlja ozbiljniji udarac. Kad su sklonili Vertigo. Nije toliko do mape, ali mislim, definitivno sam, tam je mapa ja ne znam kako. Tu mapu uopšte nisam volio, a igrao sam najbolje tu mapu, zato što nekako mi je odgovarala ta rampa na sajtu, ona rampa kao teror i kao counter i tu sam imao dobro opet sinergiju sa Snapijem, on me dobro suportovao, pa na CT strani smo dobro to udvajali i sve. Osjećao sam tu mapu nekako, dobro sam se osjećao, ali mapu kao mapu uopšte nisam volio. Ne znam kako to funkcioniše, ali uopšte nisam volio mapu, a igrao sam je dobro. I uvijek sam igrao dobro tu mapu kad su bili veći turniri, kad su bitni ti Vertigo mečevi bili, tipa, sjećam se protiv Vitalitija, pa za EVU-a i Apexa sam stalno sam ih ubijao tamo na te strani, na Vertigu i okej mi je bila individualna mapa, ali nikad mi se nešto nije sviđala, ne znam, nisam je volio. Znači, jedva si čekao da izbace mapu na koju si možda i najbolji. Viš ti si sam sebi najveći protivnik u stvari, ne treba ti niko drugi. Ne treba tebi, Pavle, niko drugi. Da. Ja sam ne znam koliko nam je vremena ostalo, a mi smo pričali o ovome, pa mi palo na pamet da bi mogli od ove epizode da počnemo. Znaš šta je, bilo je zanimljivo da čuju gledaoci. Kaže Mladen pre početka, gde ćemo pričamo sat i po, čemu ćemo pričamo sat i po vremena, nemamo toliko tema. Samo da znaš da je prošlo sat i po. Možda sat 25. Ćemo da gasimo polako. Ne, hoću da kažem, dok imamo tema, izvoli, on je obećao da je ovdje ceo dan. Tako. Ne, ja sam hteo da pitam... Nemo me nervirati. U trenutku, znaš kao... Nisam baš. Pričali smo na ovu temu da bi trebali da pitamo buduće goste i pogotovo igrače, bivše igrače, a to je neka idealna petorka. Sad, da li ćeš ti sebe da staviš u istu? Idealna petorka Balkana ili idealna petorka... Na primjer, petorka s kojom bi ti voleo da igraš. Sutra da možeš ti da biraš... Ali i idealna petorka Balkana, sviđa mi se. Vidiš kako je odmah proaktivan. Ne volite u proaktivnost moju. Ne, a? Šalim. Dobro, ajde idemo. Ja pretpostavljam da je kao in-game leader Snapi, pomenuo si ga više. Da, igrao bi s njim. Ne zato što možda bi imali mi najbolje rezultate, ali s njim se najviše slažem i sve to, tako da Snapi kao lider. A je li ideja bila, izvini sad što te prekidam, da baš igrač sebe stavi
u idealnu petorku plus 4. Je li to bio predlog sa YouTube-a? Nisam siguran. Pa ja mislim da tako nekako zanimljivije. A? Pa Da, može. da staviš sebe, znači ti si deo. Jer kao svi petorke. će da kažu Dong za Pa Ivu to. ne znam već. Ajde. Snapi, ja, Nerc. I sad kao naš još dvojicu. Ne, je. Sam Pajus. Dičo i sam Pajus kao. Ja, Snapi, Nerc, Zajvu i Robs. Zapravo ekipa koja dosta ima smisla. Znači imaš Ja i prirodno Snapi- agresivnog, da? Da, ja i Snapi agresivni kao tamo ulijećemo, a Nerc je na jednu stranu agresivan lurk, na drugu stranu Robs pasivan lurk i pokriva sve na tu drugu stranu i Zajvu snajper nerealan. Tako to bi mi bila neka petorka sa mnom to kad bih uklopio. Zvuči da... Ne znam kako bi mogli da Robs i Snapis sarađuju te stilove igre, ali uklopio bi se kad je u FaZe mogao da se uklopi. Ba da. Generalno, Robs, ja mislim da je postao dosta agresivniji u Da. odnosu na ranije. Mislim smo i pričali o tome. Da. Tako da mislim da bi to dobro funkcionalo. To bi mi neka petorka. Izašao je onaj esport menadžer, pa evo probaj, znaš, okušaj se, baci u kombinatoriku pa vidi kako funkcioniše. Ne bi loša ta ekipa bila. Aha, dobro zvuči. Sviđa mi se, ima dosta smisla zapravo ekipa, ne da si samo rekao Dong za Ivu. Dobra imena, da. Ne mogu to. Kao da si već razmišljao o ovoj temi. To ću ja organizaciju i sve da napravim. Kad je čuo da će da ga benčuju u Fanatiku, seo, znaš, nekoliko Da večera. razmišljam. Koga bi Bi mogao? mogo sa mnom u ekipu, šta bi bilo idealno. Ko bi htio sa mnom u ekipu? Da. Dobro, ajde sad Balkanska. To je tvoj predlog, ti si kriv za ovo, nisam ja. Nemanja IGL, ja, Niko, Hunter, Snajper, ko je Snajper? Čekaj, znači Niko superstar pozicija, a? Niko superstar, Hunter njegovo, ja da ulijećem tamo haos da pravim, Nemanja IGL. A šta Nemanja tu igra? Jel on ide iza tebe? Šta on igra tu? Možeš toći. Niko superstar, možda treći da ide, tako nešto, superstar poziciji, sve ja i Nemanja da budemo map kontrola, isto ulijećemo nekad ja prvi, nekad on, kako u trenutku se desi, ali da budemo ja i on ti koji pravimo prostor sve za Nikolu, Nikola čisti, Hunter neki lurk i to što najbolje radi, ali uvijek problem sa tim snajperom petim, koga bi mogli, ne znam. Imaš sad ove klince. Brut, mislim, opet nemaš snajpera, eto, Brut. Koga bi doveli? Ili Monesi da nauči srpski? Brut. Zna da psuje. Da, zna. To je ono najvažnije. U balkanskoj ekipi to je najbitnije. Kad smo na turniru, prođe iza i dobaci šta ima. Ja rekao, uvijek ovo neki naš Balkanac, ili ja. Rekao, desi. Ne znam, možda Brut, eto. Jer generalno sad nemamo snajpera nekoga. Pa meni Dojča pada na pamet kao snajper koji je usponu, ajde, ali... Pa ja se nadam da ne zaboravljam na nekoga, ali ja upravo razmišljam Brut, Dojča, ne znam... Pa eto, Brut ili Dojča. Ali ako bi birao sad trenutno možda bi Dojča za godinu dana će možda da napreduje nenormalno i to on je još mlad, koliko ima 19, koliko ima... Mlad je, nisam siguran. 19 godina možda ima Dojča, tako da možda ne još trenutno, ali za godinu dana neki bi bio, ili čak možda sada ga damo pa da ga naučimo kako da igra, tako da... Imam ideju. Katala na snajperu za atmosferu. Ta ekipa bi Katala radi Jacksa. To bi bio show. Da se raspane ekipa prije ono što se napravi. Bilo bi kao Žigić kad priča. Katala kad je došao. To je bio show. Da primaš i da daš, ali. Eto, Dojča da kažem, ajde, peti. Dobro. Ja sam htio još malo da popričamo o aktualnoj sceni, šta se dešava u ovom momentu. Negde mi je bila želja da te pitam za G2 i najviše za ovaj sad trade koji su napravili dovođenjem Nerca, s obzirom da si igrao sa njim, i možda, ajde, najveći znak pitanja San Pajus, što misliš da Španac ne može da igra kako je igrao ranije, jer ovo je očigledno ispod njegovog nivoa. Ja sam malo i čeprkao dok sam se spremao za ovaj razgovor, pa sam prolazio malo i kroz statistike i neke rejtinge koje je on imao baš u tom finalu protiv G2 u Kelnu, kad ste igrali. Imao je neke neverovatne mape i mislim da on može da bude onaj elitni snajper, ali nešto ga koči. Pa možda CS2 njega koči najviše od trenutka kad je CS2 izašao. On možda se nije snašao najbolje kao što se snašao u CSGO. Sad ne znam
ta promjena Nerca možda malo mu utiče to kakvi su mu saigrači, jer znam, igrao sam dugo s njim i znam kakav je on kao tip i sve, i on voli baš da ima tu sinergiju sa saigračima i da ima tu komunikaciju, bukvalno da se osjećamo kao da smo svi drugovi, familija i sve, i možda ne znam kakva je situacija sad u G2, možda nema baš najbolju takvu neku sinergiju i sve, to mu dosta znači da bi on isto igrao dobro individualno, ali možda najveći problem je možda CS2, što mu se desilo i što su nerfovali dosta snajpera. Možda mu je to najveći problem. Ali ova petorka sad u G2 mi se baš sviđa sa Nercom. I jedva čekam da je gledam njihove mečeve, jer mislim da će nekako mi je Nerc pravi tip za tu ekipu i da će da se uklopi, jer više nisam mogao da ga gledam onaj Liquid. Jedva sam čekao da izađe iz Liquida i mislim da će da se potrefi baš fino će da igraju G2 sa Nercom. I jedva čekam da gledam njihove mečeve. Da, Liquid onako, to sam malo prebacio poređenje, kao u Space Jam, oni Monstars kad se pojave pa isisaju talenat iz NBA igrača, tako Liquid, ono, nestali su mnogi, Liž mi je trenutno neverovatno. Mislim da je samo ekipa u toliko lošem stanju. Jezivo. Ne znam kako drugačije da prevedem sebi da dođe JL koji igra Faceit i bude ubedljivo najbolji igrač. A dobro, nije. JL igra i sa Dimom i onim Pixelom, ove show mečeve. To će da napreduje. VH protiv 30 level osmice. Ali kapiraš, neko ko je izvan tog njihovog okruženja je došao sa nekim vjerojatno pozitivnim stavom, nije igrao odavno, daj da igram i bio ubedljivo najbolji, oni ostali, mislim... I onda mi negde krivo za Marija, mislim da Mario tamo ništa neće drastično moći da promeni. Ali ajde, G2 sad dolaskom Nerca, misliš da će oni imati problem ko će prvi? Ko će da igra tu neku tvoju ulogu koju bi ti igrao? Ne znam sad kakva će situacija da bude. Nerce znam da imaće star pozicije sigurno i možda će imati te neke pozicije kao što ima u UNC-u, te agresivne lurkove i to. I mislim da će da se uklope dobro. I Matiš je isto, malo će da izmiksuju te role, to sigurno. Matiš i Nerci, to ne znam sad koje će pozicije da bude, ko će kome da da šta i sve, ali će se izmiksati definitivno. I mislim da neće imati problema to ko će prvi da ide i sve. Svojketova neka teorija, ispravim ako grešim, ali pričao si o tome da bi Hunter mogao da dobije možda tu ulogu, ali meni je najprirodnije iskreno Matuš. Mislim, deluje mi da Hunter nije prirodno taj lik, opet siguran sam da će se on žrtvovati za ekipu, on je tih stvari potpuno svestan. Mislim da bi Hunter trebao da se dosta žrtvuje za ekipu tu i da mislim da Matuša treba isto na te malo bolje pozicije da stave zajedno s Nercom i ta ekipa tako da je sklope da Matuš i Nerc budu dvije star pozicije da oni igraju, mislim da bi ta ekipa baš dobra bila, jer Matuš je, gledao sam mečeve i sve nenormalno je dobar individualno i on kad bi sad trenutno ovo prije Nerca nije imao baš najbolje role na svim mapama, ali ako ga stave na bolje role njega i Nerca, mislim da bi ta ekipa baš dobro mogla da se uklopi. Meni samo deluje da malo limitiraš Matuša ako ga staviš na entrija. Da će on, ja mislim, biti dobar, ali mislim da je opet i dosta koristan u nekim drugim situacijama, što kaže Madden, kad mu već otvoriš neki prostor pa da se on tu nešto snađe. I to. Mislim da njega stave isto na tim agresivnijim pozicijama, moći će da se uklope, zato što i Nerc dosta prostora pravi što se tiče tih agresivnih lurkova i plejeva i na star poziciji. To mislim da mogu tako da se uklope na taj način, ali tipa ako bi Malps bio umjesto Nerca kao što je bilo, onda je mnogo teže, ali Nerc je po meni mnogo agresivniji od Malpsa i mnogo prostora više pravi sa igračima, tako da možda tu bude neki balans između njih dvojice. Dobro, zvuči kao plan. Dobar bi trener mogao da bude. Ja mislim da mogu da kažem da neće niko da se ljuti. Inside informacije prvih par dana vežbanja sa Nercom kažu da je bila havarija. Ali da su onda već polako počeli. A dobro, ne mora ništa to da znači. To i svi uvek pričaju. Na pracu katastrofa, turnir bude boli glava ili obrnuto. Uvek je ona priča, prac pred Major je bio super. Kogod kaže da je bilo super, nije dobro na Major. U grupi ispada. Baš. Ko je još od ekipa, ajde uvek, ovo je sad već postaje dosadno pitanje u podcastu, ali ne možemo da pobegnemo od toga. Vitality igra neverovatno, ovo je već nenormalno. Gledamo realno najbolju ekipu svih vremena. A gledamo, sigurno. Sad, što su sve ovo radili, sad definitivno. Oni su baš najbolja ekipa i tako uvijek kad nekako njih spomenjem i kad vidim nickname-ove i države i sve, nekako uvijek mi je prečudno, nije neka nacionalna ekipa kao što je Navi bio, kao što je Astralis i opet FaZe ima onaj period njihov, ali opet nije kao što je sad Vitality uradio. Ovo sa što oni rade, ovo je baš nemoguće. I uvijek mi kad pročitam i nikove i sve, prečudno kako ovakva ekipa zapravo su toliko dominantni, toliko dobro igraju, ali su se perfektno uklopili, imaju nerealne igrače i baš najbolja su ekipa definitivno što se u Counter tiče.
Znaš šta sam juče dobro. ja razmišljao, ne znam da li se slažete, da li vi tako gledate na to, ali sad ajde u trenutku snimanja ove emisije, ovog podcasta koji će se malo kasnije emitovati, ali pričamo o meču između Paris-Visiona i Spirita na Last Rotterdamu. I sad posmatram malo Donka i posmatram Apexa u njegovim mečevima i deluje mi da Donk ne želi da izgubi. Donk ne voli da gubi, i ko što nijedan takmičar ne voli da gubi. Jel? I on prosto ne želi da izgubi. A Apex u svakom meču želi da pobedi tog protivnika. I bilo da su to, ne znam, u tom momentu da li Mongoli, Falconsi, kogod da je s druge strane, Apex želi da u tom trenutku, u toj sekundi, u toj minuti pobedi tog koji je preko puta, koliko god bilo bitno. Grupna faza, četvrtfinale, polufinale, finale, apsolutno je nebitno. Svaka bitna runda koja se uzme na toj mapi proslavlja se glasno, nabija se protivnicima na nos, na ranu, sve ono što već voli da radi, a Donk nekako kao da sebe već vidi da je trebalo da pobedi taj meč. I nema tu dozu radovanja, nema tu dozu inata, šta god već da Apex ima i mislim da je to trenutno najveća razlika između toj motivacije o kojoj stalno pričamo. Ja mislim Apex i Vitality nalazi. Ja te razumijem šta hoće da kažeš, ali ja mislim da moraš da uzmeš u obzir da to su dve ekipe koje uopšte nisu u istoj poziciji. Vitality je već pobeđivao mnogo i onda naravno da su oni fokusirani na pobedu, a Spirit ima toliko problema da mislim da je negde logičnije da je malo ipak... Zar to ne ide još više u prilog mojej priči? Jer bi trebalo Donk da je još gladniji svih tih pobeda i protiv bilo koga u bilo kom trenutku. Jer bi Apex već trebalo da se zasitio. Mislim, to je malo drugačije, zato što su oni potpuno drugačiji personality i ovaj Rus mnogo hladniji i mlađi je igrač i on je fokusiran individualno na sebe, njega samo zanima kako da ubije protivnike. Donk, takav je tip. A Apex je lik koji je već mnogo dugo na sceni i potpuno drugačiji je tip čovjeka na odnosu na Donka i on slavi svaku rundu i sve, a samim time zato je toliko uspješan, zato što toliko voli igricu da on u svakom trenutku, ja tipa igrao sam mečeve sa Encom, pa dođemo prve mečeve od tih najvećih turnira, igramo protiv, ne znam, Tailua, i uzmemo, dobijemo ih, ali niko ne slavi to. Očekivano, razumiješ? A ako izgubimo, onda smo prenervozni. A Apex je lik... Ali tome se radi. To sam i mislio. Mislim, nemaš, ti kako si Donk, ti nemaš, izvini, sad ste prekinuo, ali on nema to, ja moram sad ovog preko puta da pobedim. Ne, ja ne smijem da izgubim od njega. Da li, ono što ja hoću ti kažem, za mene uloge i isto s Čivici. Stavi Donka da igra u ekipi koja poslednjih godinu dana pobeđuje sve i on će se ponašati tako. Stavi Apexa i znaš kako se već Apex ponaša kada gube. 100%. Nema šans. 100%. Vreme će pokazati. Ovo mi sad pričamo napamet realno i doći će... Ovim tempom Spirit neće ništa pobediti. Tako da... Dobro, ajde, doći će i neki taj dobar trenutak za Donka i Spirit. Nemoj da sumnješ. Ne znam, Spirit stvarno na papiru deluje prejako, ali na serveru deluju preslabo. Ja sam mislio da, i mislim da to s Magixom može funkcioniše, ali kako, ja ne znam, jasno mi je da on to na serveru možda u trenutku, pogotovo što je novi in-game leader, ne može da prepozna i sve, ali, na primjer, igraš Anubis protiv Paris-Visiona, birao si Anubis protiv Paris-Visiona, Paris-Visiona je to jedna od slabijih mapa i ti odigraš isto kao što si igrao prošli put i svi znaju da ti mid ne koristiš. I to pričamo o Skyboxu, Edgeu, Metastaku i svim tim pomagalima. Za Ancient ili... Ne, za Anubis. Sa svim tim pomagalima koji tebi mogu da pomognu da vidiš, oni ne rade ovo ili radi na ovaj način, u ovom tajmingu. Oni odigraju isto. Ne menjaju ništa. Ali na CT strani pričaš o Spirita, da pustaju mid, jel? Ne, na te strani. Oni igraju za vodu i igraju za main i za B-lobby. Oni mid ne igraju. I ja gledam Xiela, koji je imao 20 fragova tu mapu. Čovjek dođe na mid i čuva sve svoje bombe. On se nijednog trenutka nije bio pod nikakvim pritiskom da mu neko zabaci smog za prozor ili moli za prozor, ništa. On dođe i u nekom trenutku zabaci flash, shoulder pickuje, jump spotuje, vidi nema nikoga i onda rotira i oni da li se bore za main 3 ili se bore za B lobby sa trojicom, četvoricom. Mid ne postoji. Da. I sad kao, meni je jasno da Magix kao novi in-game leader ne može to možda u trenutku da prepozna, ali kao cela ekipa i trener i sve, kako ne prilagodiš malo nešto? Ne znam, to je čudno je malo ta ekipa Spirita. Mislim, ne može to da se kaže što ti kažeš kao možda Magis, kao novi Agile, to ne primećuje. To mora svaki igrač da primijeti. Možda, ako on nije primijeti u trenutku, to neko da mu dođe sa inputom ti da mu kaže, evo, pustio mid svaku na te strane ili CT strane, nebitno, i da se prilagodi tome, ali ne znam. Mada meni uvijek ta ekipa bila Spirita, nikad mi nije bila dobra, čak i sjećam, ja sam siguran da ta ekipa Spirita ne bi bili ni u top
10 da nema Donka u toj ekipi. Ta ekipa mi je uvijek bila uvijek su igrali jednolično i sve, ali naravno kad imaš igrača kao Donk koji može toliko da iznese mečeve, onda je mnogo drugačije i mnogo izgleda, nekad prelijepo izgleda, nekad kako igraju, ali zapravo igraju i čak i kad smo igrali u Enceu protiv njih, uvijek su igrali isto, znali smo, čak smo, zato sam ti pitao sad na CT strani, na CT strani Anubisa uvijek su puštali mid, svaki meč, svaki put isto, ništa nisu mijenjali, mi smo ih kao Enceu dobijali na Anubis zbog toga što puštaju mid, mi samo dođemo na kontakt mid i samo im eksplodiramo, zato sam ti pitao, ali ne mijenjuju nekako stvari, to mi je čudno, mi je dosta, ne znam šta taj Hali trener radi i kakva je ta komunikacija u ekipi, šta se dešava, ali bez Donka ta ekipa ne bi mi bila dovoljno dobra. Ali je navodno na dobrom glasu kao cenjeni trener u svetu, ajde, ali sećam se tvoje priče, ti si to bio sjajno primetio kada se Spirit pojavio u ovom obliku, da su doneli neki novi kanter, onaj kanter gde konstantno pikuju, konstantno idu napred, nikad to se ne radi individualno, već uvek dvojica. Traže neki duel, traže neki prostor, prosto traže način da ubiju protivnike, pa sad ako nema nikog na tom delu mape, oni će taj prostor uzeti i reći hvala lepo. Sad deluje da je od tog momenta prošlo jedno dve godine. To pričamo, to su Katovice 2024, je li tako, tvoje polufinale? Da. Je li tako? Oni su tad osvojili. Da. Dakle, pričamo nekih 6 meseci pre tog trenutka i možda par meseci posle. Od tog momenta manje više sve isto. Pa ne, ali sve ovo što pričamo, evo, i Mladen se slaže, imam osjećaj da oni imaju neki sistem u koji se kunu i koji nikako ne menjaju. Da. I nije kao što nikako ne menjaju, nego nema ni neke, radimo isto, ali na drugačiji način, na drugačijem tempu. Imam osjećaj da oni imaju isti plan uvek. I ono što mene negde malo zabrinjava je što imaš takvog igrača i stvarno ne znam kako u nekom trenutku, koliko god da Donk ima, koliko godina? 19, 20? 19. I kao klinac je i sve to, i potekao je i u akademiji, i siguran sam da postoji neka hijerarhija i sve. Ja stvarno mislim da će u nekom trenutku biti, daj mi kalaš i ja idem. Jer kao ovo što mi pokušavamo da radimo, ne radi. Znaš, kao, ne možemo... Idemo u drugu ekipu neku. Pa, mi kalaže i odo u Falconsa. Ja idem, zaključajte iza mene. Ili to, ali stvarno deluje da igraju mnogo šablonski, nema neke slobode, a Donk, mislim, evo, pa samo jučerašnji meč, oni su dobili juče 11 rundi protiv Paris Visiona, sad otkrivam kad snijamo, ali... Nema, pa nije. 11 rundi, čovjek ima 37 fragova. To je nerealno. On je imao 1.55 rating, oni su izgubili i uzeli su 11 rundi. Prvu mapu imao 1.9 rating tipa, a izgubili su lagano prvu mapu. Nerealno. Znaš kao, pusti tog igrača, bukvalno, šta hoćeš? Šta bi ti? Šta bi ti ovu rundu? Da, bukvalno, evo, napravit ćemo, smislit ćemo rundu, šta bi ti? Onda da igraju tako, onda bi ih kritikovali što je sve usmereno ka Donku i da ne može jedan igrati. Ali imaš ekipe koje igraju tako, možda ne igraju na jednog igrača, ali imaš ekipe koje igraju iz defaulta većinu runde i onda ćeš dati svojim igračima neku priliku da nešto urade. A imaju taj sistem njihov, taj neki, stalno igraju tako isto, ne mijenjuju mnogo. Ne igraju ono nešto iz defaulta pa da možda promijeniš milion stvari nekih, nego igraju stalno isto. Fiksno stalno igraju. To je malo čudno kad imaš takvog igrača kao što je Donk. Pa iskreno malo je čudno i za 2026. godinu. To se radilo nekad. Mislim. Ali dobro, to je taj neki CI stil. Većina tih ekipa i Paris Vision isto igraju dosta slično, igraju sporo, polako i sve. Znaju u zadnje vrijeme da mijenjaju stvari, to sam primijetio, ali dosta jednolično i oni igraju i Paris Vision isto. Svaki se slažeš s ovim. Slažem se. Ja volim Paris Vision. Da, znam, zato i kažem. Ja volim da gledam, zato što oni imaju one situacije gde odigraju nešto što niko drugi neće. Tipa splituju i Masa i Dasta, već je palo i duže i kraće, a oni su nešto Sight i Gandalf i tu nešto igraju iza smokova i ne paniče. To je ono što najviše ja volim. Što najviše volim kod njih što ne paniče. Oni su navikli da igraju u tom tempu, 15 sekundi se ulazi na sajt i... Kako to mi je uvijek fascinantno. Je to neverovatno da oni napadaju, evo Dasi uzeo kao primjer i meni je ostala ta jedna runda u glavi, ali ulaze u bez sajt i ja mislim da četvorica idu iz tunela. Mislim da je čak bilo tipa 4-4 situacija. Gde oni se, to traje, oni se
polako sele se jednog dela mape na drugu, protivnici uzimaju info na dužem, nema nikog, dolazi treći na B, misliš 15 sekundi, 20 sekundi do kraja, oni nema šanse da uđu, ali to su toliko dobri dogovori, toliko dobri protokoli. Niko se ne uhvati sa loš tajming na nekoj bombi, na nekom utilitiju, svako zna ko drži koju liniju i ne postoji bezbroj pozicija u sajtu gdje protivnici mogu da budu. Smoke vrata, smoke prozor, jedan drži platformu, jedan čisti kola, treći drži sajt. Jednostavno, i mislim, nekad uzmeš duele, nekad ne uzmeš, ali uđeš na sajt koji je gotovo nemoguće ući, jel? Ali dobra komunikacija i ovo što si rekao, ne paniče. Da. I juče su imali situaciju na Nubisu, sad malo pričamo ovako o rundama, ali napali su B-side, Spirit tamo imao trojicu, Donk, Magix i ne znam koji im je došao treći kao rotacija, da li nije Rozontex, nije nebitno. Oni su i opet 20 sekundi do kraja runde, imaju trojicu u konu i dvojicu u B lobiju i bacili su Smoke Temple, Smoke CT sa onim novim prozorom iz kona, zapalili plato, zapalili pilar, onaj iz desne strane i stali. 20 sekundi, niko ne kreće napred. I šta se desilo? Spirit je krenuo u njih. Jer kao, oni su ti koji su morali da pobegnu iz vatre, da izađu ispred smoka i onda se nađeš u nekoj među poziciji, ne znam, ne znaš šta se dešava. Izađeš na duel i umreš. I izgubili su 3-0 tu rundu. Ništa nisu uspeli da urade. Tako da, ti si zakačio, sigurno sam da igraš protiv Virtus Pro u to vreme. Jesam. Ja sam igrao i sa Zero Tenacity protiv Parivision, a kad su ono na početku, kad su dobili smo ih na DAS 2, sjećam se, ne znam, 13-6. Dobili smo ih 2 ili 3 puta Parivision sa Zero Tenacity i uvijek sam odigrao predobar. Oficijalni mečevi imali pričaš o... Da, oficijalni mečevi, kvalifikacije, to na Hell TV je bilo sve. Dobili smo ih 2-3 puta za redom Parivision sa ali nevjerojatno mi je to kako su toliko brzo napredovali i toliko su, što ti kažeš, smireni, a svi su mladi igrači s MJ-ima, svi su mladi igrači, svi su novi igrači i odjednom dođu ti veliki mečevi i sve, i oni su tako smireni, ulaze na sajt na 15 sekundi, lagano. Svi igrači bi uspaničili, prvi ja bi pa 15 sekundi, ajde ulaziš, to čuda kako. A oni sve polako, što ti kažeš, daju smoke, vatru, sačekaju. Iako je vrijeme tipa 14 sekundi, lupam, oni sve to lagano, ja ne znam, to je, ne znam ko ih uči, da li Dustin to ili Jame, ali to baš su napredovali, za pola godine su napredovali nenormalno mnogo. Jer mi smo ih sa Zero Tenacity dobijali 2-3 puta, ne mora to da znači ništa loše, razumiješ, i mi smo kao Zero Tenacity igrali dobro, ali opet razumiješ da te Zero Tenacity dobija i ti posle 6 mjeseci si druga, treća, četvrta ekipa svijeta, dobijaš, igraš finala i sve, tako da osvajaš, napredovali. I osvajaš turnire i napredovali su nenormalno u 6 mjeseci. Dobro, polako da privodimo kraju, počeli smo da pričamo o rundama, ja sam ti rekao da nemamo nikakav problem da popunimo ceo dan. Tako to ovdje krene kod nas, znaš, runda ova, čekaj da se setim se ovog, onog. Negde za kraj, ajde, ti si u jednom trenutku pomenuo, ne znaš šta sada, ali na klupi si u Fanatiku, ali tako ti imaš ugovor sa tom ekipom do... Još 10 mjeseci, da. Bravo. Mislim, bravo. Pa ne, jeste bravo. Ne, zaista mislim da je bravo. Mislim da me niko ne shvati pogrešno, ali ni ti u ovom trenutku ne znaš koja će ponude doći, da li će doći neka ponuda koja će ti goditi, jel? Siguran znam da pričam i u Svojkitovo ime i u ime svih ljudi koji navijaju za tebe, ali nadamo se da ćeš naći nešto ubrzo što tebe zadovoljava, a ako se to ne desi, tu je taj bench. Ja ću potrudit ću se da nađem neku ekipu što bolje u meni i da budem srećan dok igram u toj ekipi i da budem imao dobru sinergiju sa igračima, to mi je mnogo bitnije nego plate ili bilo što drugo, tako da prva prilika neka koja bude neka ekipa polunormalna, da ja mislim da je dobra i to potpisat ću. Normalna. Htio sam ti predložim, oni su prošli intermediate SEO, ali rekao sve polunormalna. Ako vam fali igrač. Ne. Imate li, mogu li umjesto koga u pas? Šta? Hoćete li zamijeniti koga za mene? Jurić jedino, ne znam da ćete pustiti da budeš snajper umjesto njega, s obzirom da te ranije gurao na snajpera. Znaš? Ne znam, hoćete mi da... Jure, ja, Šev, Baks, Migzi. David. Previše vas je već. mnogo jakih karaktera, ti kažem, to je možda nezgodno. Ali da, eto, imaš opciju. Ako hoćete da me otkupite od Fanatika, ulazim. A nešto, Jure će to nešto. Mislite, Jure će nešto preko firme. Ne, zvaće ovog Zinčenka, kako se zove. Da. Sa Zinčenko će napraviti neki dogovor, nije baš passion, ali znači Ukrajinci, to kapiraju se, znaju se sigurno. Ništa, Pavle, puno sreće.
pratimo, navijamo i nadam se da te gledamo ponovo na Tier 1 Kanteru. Hvala što si bio drugi Hvala put vama naš na gost i pozivu. bit će i trećeg poziva, da znaš. Naravno. Očekuj to. Prihvatit ću i treći. Očekuj to, da. A to bi bilo to. Hvala vam, dame i gospodo, što ste gledali novu epizodu Linked podcasta. Vidimo se u narednoj. Ćao!